Doktor Nestorović. Nije demagogija, žene su kroz sve. Recite da niste sad u studiju, šta bi radili? Pa ja sam došao upravo sa nekog seminara tu. O lepote ili? Ne, medicinska stvar što bi rekli. A to je unutrašnja lepota, ili tako? Pa, da li je medicina lepota, to je veliko pitanje. Ali nisam ručao, tako da za mene pitanje ne važi. Za tebe je ovo preručka emisija. Možda će ti biti dobar obrok ova emisija, nikad se ne zna, ali tako? Vidjet ćemo. Dobro. A gledaš, kad se na tim savjetovanjima, simpozijima, je li ima lepih žena? Ima. Ozbiljno? I lekarki? Naravno. Jel su to medicinske sestre ili lekarki? Lekarki. A lekarki? One su uglavnom neudate, te lepe i pametne su neudate, mislim. Dobro. Lidija Manić, ti jedin nisi doktor ovde posle ova dva doktora. Da, jedin nisam doktor, ja sam tvoj kolega. Ali si bila jedno vreme doktor za lepotu. Ti si 75. godina bila dva misa svetska, to je zvest titule, je li tako? Ja sam jedina zvanična mis Jugoslavije koja je pobedila na izboru mis sveta. Eto, malo se hvalim. A znaš zašto se hvalim sada? I zašto sam prihvatila da donesem i krunu sudio, koja je poklon kao trofej, eto, kopija velike krune, jesu pravi biseri, jeste pozlata. Ali jednom prilikom si izgovorio na rečenicu, vidi tvoje koleginice da su u pitanju i kaže tu krunu bi stavili u cegriša i na pijac. A ja tu sve nešto kao krijem i o tome nikad ne govorim. Međutim, bez obzira koliko je vremena prošlo, treba da se hvalim. Dobro, kad ti šetaš posle ove ručke, ja šetam posle ručke, da. Lepe žene ili lepe muškarce? Pa ja sve primećujem. Da li lepe žene gledaju lepe žene? Kako da ne, kako da ne. Kako da ne. Je li to iz nekih, koje su pobude? Da bi sebe uporedila ili... Ne, ma ne, nego čovjek mora da shvati da uvek postoji neko lepši od tebe. Da si u određenom trenutku svog života bio na nekom mestu gde si postigao maksimum. Da je možda tog trenutka bila i neka druga devojka ili žena, možda bi isto uradila kao i ja. Mislim, postigla to što je postigla. A lepi muškarci, pa slabo ih primećuje, mislim, nema ih, oskudica. Šta znači lep muškarac? Na primjer, meni ne znači ništa gusta kosa kod muškarca, ne znači mi ništa vitak stas i visoka, ne znači mi ništa, prosto neka postoji neka energija koja te privlači. A, dobro. Jeste imao jednog nutricionistu? Gospod Neša, već je gost kod nas. Koliko nutricionista, dakle ono čime se ti baviš, utiče na lepotu? Ja pa jako puno utiče. Čim vidiš neku nasmejanu i simpatičnu ženu, znaj da se pravilno hrani. Je to znači dobro rucala ili ispravno rucala? Ispravno. Ja sam stavio ovu knjigu pored vas, pa ćete da saznate sve. Sve ćete da saznate. Ajde će posle ručka, danas je subota, ja obično gledam Premier Ligu. Aha, dobro. Ili sam nešto aktivan. Čekaj, ti gledaš futbol, jel? Futbol, pa normalno. Znači, gledaš lepe muške noge na futbol. Pa ne, interesuje me muške noge, više volim da vidim akciju i govore. Muškarci imaju lepe noge ili ne futbol? Ali moram da ti priznam da sada, u zadnje vreme, kako sam u penziji, više volim da gledam ženski futbol nego muški futbol. Ne samo zbog lepote, a ona je svakako jako prisutna na tim terenima, ali gledam i zato što me taj sadašnji ženski futbol strašno mnogo podsjeća na futbol u kome sam ja učestvovao pre 30-40 godina. Znači, igraju si ženski futbol? Jer je to... Ne, nisam igrao ženski futbol, nego one igraju sad kako smo mi to nekad igrali. Znači, malo usporenije, puno maštovitije, sa jako puno tehnike i jako puno emocije i to izgleda prelepo. Više od igre. Više od igre. Ja mislim da će taj futbol ženski da osvoji svet. Verujte. Dobro. Milutin Popović Zahar, majstor na violini, u onih 100 najlepših pesama komponovanih, da ne kažem novo, komponovanih narodne muzike, koliko se tvojih nalazi, Zahre? Koliko? Koliko se tvojih pesama nalazi u 100 najlepših komponovanih pesama? Pa jedno 27, 830. I on samo toliko. Ma dobro, ali... Frtalj, frtalj. Ne, koliko je lepote u tim pesama? Kod nas su takmičeni izvesni kao izbori. Dobro, reci mi. Ne, predizborna šutnja počinje, nema priča. Pa šutili smo. A što se tiče ovoga što si pitao u lepoticu našu, ja sam mislio jednom da ću biti mister sveta, znaš. Da? I dan danas susreću poglede devojaka samo uz jedan dodatak. Dobro. Sad kad me pogledaju i kažu fuj. Ja. Fuj to. Dobro, ti si dobio jednu knjigu lepu, Milutin. Koja ti je ovo po redu knjiga? Bio neki Vanja Bulić dok je bio fin, čestit, pošten novinar. Dok je radio Dugi koji mi je natjerao da napišem prvu knjigu. Pa se zvala Ljudi šume i priča o tome kako smo mi došli do visokog nivoa
u medicini, u nauci, u diplomatiji, u svemu. Dok su, recimo, u Francuskoj, Francuzi koji su ratovali u pokretu otpora, dođu kod De Gaulle-a, on im okače orden, kaže, vratite pušku, izvolite u vaš vinograd. Kod nas niti su vraćali pušku, nego su kažali, koje je moje mesto u ministarstvu. A taj trend ratnih heroja se nastavio do dan danas. Imamo i pomoćnih narodnog heroja, to su... Ne vraćaju ni njivu, jel? Ne vraćaju u vinograd. Ne vraćaju su vinograd. Danas taj trend je opšte prihvaćen. Zato i vi, deco, ne možete se džabe, srpska deco, postanite ministri. Ili pronađite predsjednika. Evo ovako, imamo nekoga na vezi već. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, li me čujete? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz Kragujevca, molim vas, pa postoji li doktor neke, evo sad ste prijatno ovako obradovala, da možda će mi reći nešto. Ja sam jedna mršava žena i dosta bolesna i samo slušam kako pričaju, kako da skidaju kilaže. A ne biste da dobijete. A nama, mršavim ženama, nemamo para i sve to, niko nas i ne šiše. Verovatno te debele žene imaju para dosta. Punije, nemojte kažiti da je debele. Nešto punije. Dobro. A dobro, ja sam mršava, pa šta ću ti? Dobro, malo zlobe ne fali, ili tako? Hoćete da... Evo, imamo ovdje nutricionistu i doktor. Predraga, da, doktor, ne, Predraga Nenadića. Rado ga slušam i nikako da stupim u vezu i odranije sam kak slušala. Ostavite tamo telefon pa ću vas pozvati. A sad pitajte, šta ste htjeli da pitate, Nenada? Baš upravo ovo, ili tako? Pa htjela sam da pitam kako može da mi pomogne... Halo? Da, čujem vas, izvolite. Kako može da im pomogne da vratim kilograme? Ja sam jako, jako oslabila. Imam problem štitaste žlezde i želuca. Dobro, imamo dva doktora. Ok. Prvo, iskreno, ili tako? Pa ja jedino da prvo porazgovaramo i da vidimo u stvari šta je razlog tog vašeg stanja u kome se nalazite. Ovako sad, da vam bilo šta kažem, bilo bi jako neozbiljno. Da, ima problem što je sa žlezdom. Evo, najbolje je da ostavite telefon, pa... Doktor, je li to hiper ili druga? To je vjerojatno hipertiroza. Ako ima hipertirozu, dok ne reguliše hipertirozu, neće moći da se ugoji, ali... Ima jedna dobra stvar, mislim. Dobra stvar je jedino što je stvarno vezano za dugovečnost i mršavost. Znači, ono što mi sigurno znamo jeste da mršavi ljudi žive jako dugo. Izuzetno dugo. Duže, to je. Izuzetno dugo. Recimo, na primjer, ovi isposnici što gladuju i tako dalje, žive preko 100 godina. Praktično, to je pravilo. Znači, recept za dug život je mršavost. Stvarno mršavost. I to baš onako, mislim... Baš da budeš, ne mi ovaj koji smo šlank, ovako navlačimo sako. Ne vi koji ste vitki, nego mršavi. Da, nego baš mršavi ljudi. Zato što mršavljenje je sad jako moderno u Americi, ta dijeta, ona 5+2, kao ono, 5 dana jedeš, 2 dana ne jedeš, mislim i tako dalje. I priznajem, ja to probam, bolje je zato što ne gladuješ. Teško je gladovati. Dobro, ali ipak na neki način da odgovorim ove žene. Dakle, kako je ipak, dakle... Mora da se uspostavi prvo diagnoza da se vidi šta i zašto je ona u takvom stanju. Pa ne može da se javi, ja bih rado da je pomogne. Ali i pored toga, i ako znate diagnozu i sve, da li može opet iskreno da se dobije? Pa normalno da može, pa jedini način da se dođe na idealnu telesnu težinu jeste iskreno. Ali ona žena je odmah rekla... Mora da reši hormonski status. Da, jeste, pitanje je želudac. Šta se tu događa? Da bi mogla da se ugoji, ne može da se ugoji ako u stanju hipotireoze, ona ne može da se ugoji. Tu dolazi do opadanja koste, krhka je kosta, preznojavanja, tahikardije, znojenja i tih stvari. Gubitak kilaže je vezano za hipertireozu, to je pojačan rad štitne žlezde T3, T4, TSH, a imate smanjen rad, to je hipotireoza, da osobe dobijaju kilograme. Onda to su gojazne osobe. I onda mora uz terapiju, uz kolegu endokrinologa koji se bavi njome, da ona sve to uradi, sve te preglede, da dovede stanje euterioze, znači da bude u stanju kako treba fiziološki i onda ode kod nutricioniste koji propiše ishranu uz ishranu i odgovarajuću fizičku aktivnost koja je izuzetno bitna uz to i doći do željenog cilja. A da li je ona rekla još nešto, kaže mi koji živimo pa nemamo para, da li je uvek pita nutricionista? Pa nisu pare presudne. Nisu pare presudne. Ja uvek govorim da novac nije presudan kada je u pitanju pravilna ishrana. Nije stvar sve u tome da se nešto plati i da bude skupo. Stvar je u tome da se konzumira i da se jede ono što je potrebno i ono što organizam u tom momentu zahteva. Jednostavno, to je recept.
to nije skopčano sa novcem. Ok, poslije ću te pitati, recimo sa 500 dinara može da se napravi ručak. Može. Reći ćeš mi poslije, imam uključenje. Može. Dobar dan. Izvolite. Hello? Da, izvolite, čujemo vas. Dobar dan. Dobar dan. Želim da pozdravim gospodine Vanja vas. Hvala vam veliko. I vaše cijenjene goste, pogotovo doktora Nenadića. Dobro. Ako u buduće imate neku temu koju su najljepši muškarci. Dobro, dobro. Ništa lično, posebno, ali sa puno poštovanja glasa da to bude doktor Nenadić. Dobro, nije, on je nutricionista, nije doktor. Možda ste nekog drugog doktora... Da, nutricionista, dobro, doktor Nestorović, svaka čast sve. Pa čekajte. U redu poznajem ja sve goste, ali nutricionisti Nenadiću svaka čast. Moram da pitam koliko vam je platio, gospođo, da vi ovo lepo pričate o njemu? Koliko vam je platio da ga hvališ? Ne, ne, izvinjavam se, zovem iz Novog Pazara, imam 70 godina, suprug pored mene, 80 godina. Na očare ste stavili, je li tako? Ja vas loše čujem, ali... Ne, šalimo se malo, recite, recite. Ali njegovom pričom, njegovim savjetima, njegovom harizmom, njegovim ličnim izgledom, mada mi je danas te dve kombinacije džentera i košulje malo, negdje mi se ne dopada, ali pokazuje čovjek u toku svojih emisija, vaših emisija, kako džemper i košulja i kravata na gospodinu lepo stoje. Za razliku od mene i Zahara, hoćete da kažete. Danas je subota. Hvala vam veliko. Jeste trebali da pitate nešto, gospodine? Jedva sam izašao iz kuće zbog žene, tražila da stavim kravatu. Ja evo govorim rane uz rane sa mojim suprugom. A, vi ste jedna moderna porodica, moram da vam kažem. Lepo, šta inače radite da nije? Danas je prvi put posle ručka emisija na televiziji. Šta inače radite u ovo vreme da nije naše emisije? Pa ja sam profet i radnik u televiziji. Nažalost, ja sam bila lepa žena do skoro. Nemojte tako. Jer lepa žena ona koja... Uvek lepa, lepa žena. ...je dama na ulici, koja je domaćica u kući, koja je i dobra supruga i ljubavnica i sve. A ja sam to. Hvala vam veliko. Šta kaže Zahare? Pa ja mislim da ova žena toliko izrekla komplimenata i prema nutricionistima i prema samoj sebi da je to jedna pozitivna stvar. Znači, moraju da se nađu nutricionisti. Ja ti savjetujem da ja i ti počnemo sa tim isto. Zahar, pa to je genij, pa to je lepota. Vanja, pa nema takvog. Kada vam dođe nutricionista i... Sad ovako, prišli smo malo pre takle, kažete duže žive ove mršine. Zašto onda ti radiš dosta sa poznatim ličnostima? Radio si sa ljudima iz politike? Jesam. Dobro, neću pominjati mene, ne interesuje to. Radim. Ne, ali objasni njih, je li to dobro za narod što su oni malo puniji pa će kraće da žive? Mada je predizborna šutna. Ne. Kakav savjet njima daješ? Pa savjet je, znači, ja uvek govorim da čovjek treba da povede računa o ishodu. Znaš ono kad sam bio gost kod tebe pre 10-15 godina, kad smo krenuli... Kad smo bili mladi, jel? Pre 16 godina, da kad smo bili mladi, ja sam ovo doktor 4 bele smrti. Ne sož, ne šećer, ne belo brašno, ne masna hrana. Doktor 4 bele smrti. Onda shvatim da ljudi prate par meseci i odustanu od toga. Aj bre, ovaj filgu nije normalno. Šta ovaj priča? I onda sam krenuo na drugu soluciju, imam drugo rešenje, u stvari. Tu imam fenomenalne rezultate. Da jedan pravilan način ishrane podrazumeva da čovjek ne robuje ishranu. Dobro. Treba da se opusti. Kad mu se jede slatko, pojede slatko. Kad mu se jede slano, pojede slano. A da ne preteruje, tako? Bitno da ne preteruje. Ako nekad i preterane, to nije problem. Onda dolazi do čišćenja organizma, pa 2-3 dana samo smanjiš unos i to. I to je u stvari ta neka umerenost najbitnija. Recimo, imate dosta ljudi koji preteraju u to, gledaj, pojela sam 2 listića ovoga, 4 ovoga, 7 ovoga, te devike... 3 zrna više, ali tako? 3 zrna više, 2 manjaka, ne mogu da... Kopite čokolade! Ali ne, i ta opterećenost u vezi sa ishranom. Znači, mnogi dijete koje čujete od prijatelja da pročitate po novinama su često loše, mogu dovesti mnogih poremeća, bolesti, ubrzavaju proces starenja. Za nas je ko propisuje dijete, doktor, specijalista, higijene, nutricionista, i još neka treća osoba koja je kompetentna, ako sam nekako zaboravio. Znači, ne nikako sami. I te dijete stvarno mogu dovesti i do smrti, tačno do smrti.
Ne samo do bolesti, nego i do smrti. Tako i pretjerana fizička aktivnost. Ja sam, pošto sam ja specijalista anestezijologije, ja sam anestezijolog po profesiji, ali sam sa doktorat iz sportske i završio sportsku akademiju. U sportu sam ceo život. I pretjerana fizička aktivnost i nepravilna fizička aktivnost nisu dobre. Znači, pretjerana i nepravilna. One mogu dovesti mnogi poremeće, bolesti, ubrzavaju proces starenja. Pretjerana fizička aktivnost jednako može dovesti do karcinoma. Tako je, pad imuniteta, karcinom. Znači, pretjerana fizička aktivnost i nepravilna nisu dobre. Šta je bitno? Da fizička aktivnost bude umerena, redovna, individualno programirana. Znači, bolje je taj trend, sad je taj trend, da ti kažem, bolje je, ali veruj mi, organizam se više privikne ako si u kafani, pušiš, piješ i jedeš, nego ako ideš i trčiš 40 km. To je veći stres za organizam. Znači, bolje onaj koji šeta reket, onaj futrolu za reket, nego što igra po ceo dan reket. Apsolutno je bolje onaj što šeta, nego što igra po čitav dan preterano. Znaš što se dogodilo? Bio sam ispred jedan gospodin u belom. To je bilo ono vreme dok su nosili tvrde futrole. Znaš, ispred ovoga Šumatovsa. I to nastavljeno, jednom padne futrola i otvori se. Unutra piršla, zeleni, politika, par prezervativa i novine. Ovo imamo nekoga na veri. Dobar dan, da vas čujemo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam hteo, pre nekoliko dana sam slušao ovog doktora i rekao da postoji neki prirodni, da kažem, lek za lečenje masnoće. Pa mi se čini da je pomenuo da se u litru vode trebaju skuvati 4 supene kašike da raži jed i ovo. Ne znate, to ti pričaš? Dobro, a samo da vas pitam, kako vi planirate život sa hranom, fizičke aktivnosti? Pa što se tiče fizičke aktivnosti, s obzirom na moje godine, ja najviše, da kažem, šetam. Pa to je najbolje. Kažu da je pola sata šetnje, brzo hoda, bolje nego sat u teretani. To sam čuo tako. Ne, a zaviši zašto. Dobro, samo da čujemo još gospodine. Izvolite dalje. Hrana, jeste penzioner? Halo? Kako? Jeste li penzioner? Jesam, imam 70. Znači, dijetu imate ovaj prirodno. Hvala veliko što ste zvali. Evo se objasnit ću vam, Nenad. Pa ja sam u jednoj od prošlih emisija rekao, jedan gledalac je zvao i pitao je način kako da bez neke medikamentalne terapije reguliše svoj holesterol i trigliceride. Ja sam onda predložio da pije čaj od ovsa, neočišćenog ovsa, i to sad ponavljam, to je jako dobro i daje jako dobre rezultate, ne normalno. Ja kad kažem nešto, čovjek mora da, ljudi moraju da znaju da se to ne odnosi apsolutno na sve ljude, jer nisu ni svi nastanci tog pritiska, odnosno, pardon, holesterola ili povišenih triglicerida sa istim razlogom. Znači, govorio sam o tome da 4 kašike supene neočišćenog ovsa i litar vode, skuva se čaj, ili 2 litra vode i 8 kašika supenih ovsa i onda se to tokom dana pije i to posle nekih 20-ak dana daje jako dobre rezultate. Možda bitne, ali ne mora da znači. Pa možda bude normalno. Ne, ali jako je bitno da naglasimo još jednu stvar, da gledalce koji nas gledaju, ako je njihov kardiolog, odnosno internista, da su bili propisao lekove, treba da pijete, ne lekove na stranu i da poslije to i savjet. To je jedan kao pomoćno sredstvo. Upravo tako. Kao i recimo, ja recimo, Vanja, sam u šok sobi na VMA dugo radim, sad ponovno radim kao anestezijolog i naša medicina, zapadna medicina je 200 godina. E, onda sam ja ušao iz Zagreba, samo završio sam specijalističku školu iz tradicionalne kineske medicine. Tako, bravo. Ali bavim se samo jednom oblaču, to je mršavljanje, ubrzavanje metabolizma, samo se time bavim i radim se o tome da sam samo u Zagrebu i vidio sam da te dve stvari spojene su fenomenalne. Kada spojiš zapadnu i istočničku medicinu, to je po meni. Znate, znači, sva ta sredstva koje mi pričamo, kao pomoćno sredstvo za skidanje kolesterola, triglicerida, odnosno lipidnog sastava, što je kolega rekao, je dobro, ali nikako ne znači je ostavite lekove, pokrenete u ovom. Ne, naravno. Nisam ja za lekove nešto. Pa, ali
Ja ne znam otkud ta obsesija sa holesterolom. I to je isto bitno. Dok nisu znali za njega, niko nije imao holesterol. Što reče, kako se zove, Momo Kapor, mi nismo znali za holesterol, pa nismo umirali od infarkta, nego smo počeli kad su otkrili Amerikanci holesterol. Pa kaže, kako neka je bilo dok nisu znali za onaj pubertet, kaže, tako mnogo bilo lepo sa detom. Moraš to knjiga da pročitaš da im ugađaš. U moje vreme je gornja granica holesterola bila 7,5 i znači mi smo lečili, skidali holesterol ispod 7,5. Jel' tako? Da. I nije bilo infarkta. Sad je 5, bit će 3, 1, 0, verovatno. Pretpostavljam kako je krenulo. Sad je da znate, pritisak snižen, znači 129 je već pritisak. Odmah, hipertenzija. To je već hipertenzija. Da. Malo je to nenormalno. Ne znam da me razumete šta hoću. Jeste izlečio, čuo sam pritisak. Mi moramo da imamo, samo sekund, znači mi moramo da imamo holesterol u organizmu. Od njega se stvara vitamin D, svi hormoni, sva čuda, mislim. Najstrašnije je imati nizak holesterol. To mislim ljudima treba reći. Kad imate nizak holesterol, šansa dobijete karcinom 30% veće nego koji imate povišeno. Da. Ja ne znam to merenje holesterola. Ljudi meraju, svaki dan mere holesterol. To je ista priča sa slobodnim radikalima. Ljudi ne znaju da je organizmu neophodno da ima slobodne radikale. Ovo je damo čemu radikale, ovo je damo čezvore. Ne, pa ovo je čutnje. Znači, organizmu su neophodni slobodni radikali da bi... To ubija tumorske ćelije. Upravo tako, ali... U situaciji smo... Nemo još Šešelj da nam uđe u studiju. Ovako, čim čuo radikale, on se pojavi na televiziji. Čuo sam, ti si kako izlečio pritisak? Imaš lepo. Tako što sam prestao da ga merim. Pa da, pa ljudi meri na svaki 15 minuta. Postoji to što se zove pritisak beli mantila. Znate, vi kad počnete... Čim vidiš aparat, počne da se tresu. Vi smo psihička bića, pa mnogo što šta. Ja to stalno pričam na predavanjima studentima. Oni mi gledaju kod sam pao s duda. U 19. veku je bio taj neki Šarko, čuveni neurolog, ovaj francuski, koji je svoje pacijente mogao da dovede u bilo koje stanje. Da im izazove grčeve, konvulzije, ono katatoniju, ostaje ga 4 dana da stoji na desnoj nozi, kao ovaj, onda dođe kao rodne prstor. I on je pokazao da ljudski mozak svašta možda ti radi. Mislim, ako se ti fokusiraš na nešto, da ćeš da se razboliš, ti ćeš sigurno da se razboliš. To je potpuno dokazano. Prizivaš, što kaže narod. A da. Prizivaš, recimo, kod malignih tumora se pokazalo da nekad nije loše, ako nije agresivan tumor, malo ga ignorisati, recimo, jedan period vremena. Mislim, zato što on stalno nalazi koegzistenciju. To nije sad pojavio se tumor. Pa tumor je evoluirao i 10 godina, 15 godina. On može da se prilagodi na tebe, što kaže ovaj pokojni Josip Tatić u onoj seriji, kaže, ma pogrešio sam što idem, kaže, na operaciju, gre, kaže, zna on za mene, znam ja za njega, ne diramo jedan drugog. Sad kad je saznao, doću ga otklonim, nadalju se. Da, imamo istine. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, se čujemo. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Zovem iz Leskovca. Izvolite. Penzionerka jedna ovde. Da, izvolite. Pozdravljam vas, emisiju imate divnu. Hvala. Pa kad imamo divne goste, šta ćete? Bez gostiju nema emisije. Tako je, tako je. Ali da vam kažem, najviše zovem zbog doktora Feelgooda. Dobro. Doktore Feelgood, ja vas pozdravljam. Hvala. Mnogo. Obožavam vas. I mnogo vam verujem. Svuda gde ste vi u emisiji, gde ovo sve za mene prestaje, ja vas pratim, slušam. U Leskovcu znate kako, ono što se kaže, južno tužno. Nemojte tako. Znam da imate knjige, ne tražim da mi poklonite, samo mi recite, molim vas, kako da dođem do vaše knjige, koja, na primer, za jednu ženu od 65 godina nosi pravilnu ishranu. Pa eto, javit ćete se televiziji ovde, ostavit ću... Ostavite telefon, da. Ostavite telefon, javit ćete televiziji, ja ću vam doneti sad ove knjige što sam imao, ja sam to... Ti tiraži su otišli, dve knjige sam radio, prvo 2006. Zonu zdravlja, a drugu 2010. 505, moja šifra za zdrav život, to je bilo šifra za zdrav život, ali sam stripu uradio, tri stripu sam uradio, dobit ćete na poklon 2, 3, 5, 1, 5, 0, 5, a drugi, ovo je za diabetes. Ostavite telefon da skratite. Da, ostavite telefon i sigurno ću... Hvala vam veliko. Sad sam teo malo da pričam sa Lidijom i sa Zaharom. Lidija, evo imamo ovde fotografije kad si ti bila...
na izboru za Miss Svet. Evo, ja ću operiti malo tamo. Evo, ova krunica, inače, koju dobijaju omisice, je li tako? Da. Resim, šta se to promenilo u izgledu tada? Kako su devojke tada izgledali? Evo, ovde je odslikan pisa krunica. Pa izgledali su normalno. Šta to znači? Kao devojke. Izgledali su normalno, zdravo kao devojke. Zdravo, šta to znači? Pa znači zdravo. Pre svega, ja volim što je Feel Good rekao da je sam sebe demantovao šta je sve nekada govorio, pa sada i mnogi sebe demantuju posle par godina. A ja se vodim tom, pa ću se nadovezati na to, a ja se vodim tom logikom, jedi ono što tvoj organizam traži. Ja ako sam odrasla na čvarcima, slanini, sarni, pa ja sam kontinentalna, ja nisam primorje. To je najpravilnije. Pa da. Ja ne mogu da jedem biljke, jel? I sad odjednom sam prešla... One morske. Pa mislim, volim morske plodove, ali ne može da mi bude osnovna istina. A ono kad ti dođe čuvena voće iz Amazona i ono tamo leče sve. Da, to je posebno, to je posebno. I što kaže doktor Storović, kad si obsesivan pritiskom pa ih meriš svakog 15 minuta, pa normalno da se svaki 15 minuta menja pritisak, jer ti nešto odradiš, skoči ti pritisak, sedneš, miruješ, padne ti pritisak, kaže pao mi pritisak. E, ali su tada ovi žene, mislim da nisu bile, da, o 85. godini govorimo, nisu bile toliko opsinute sobom i svojim fizičkim izgledom. Čini mi se da, pored svoje lepote, bile su izuzetno lepe žene, pored svoje lepote su nadgrađivale sebe i nečim drugim. Svojom humorom, duhovnošću. Dobro, oni sad komentarišu u sebe nešto, znaš? Nije, sad imamo slike. Da, šalim se. Ogovaraju me, da. Tako da, prosto, vi kad imate to u svoju lepotu, vi onda možete, što kaže, da budete i dugovečno lepi i da dugo trajete i da potpuno drugačije se odnosite prema svim onim stvarima koje će pratiti godine koje prolaze. Okej. Evo imamo na vezi nekog opet. Mislim da je za vas, doktore. Izvolite. Halo. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Da. Ja sam Ira, pozdravljam vam sve u studiju, Vanja. Htela bi doktora Nestorovića da pitam nešto, pošto ima bolesnog sina od multiple skleroze. Pa ima veliko slivanje sekreta u pluća, ne znam šta sve nismo koristili. Da, pulmolog je već tu dobro. Da pitam doktora šta bi mogli da koristimo ili da li bi mogli nekako da dođemo do njegovog broja telefona, da vidimo nekako šta da radim sa tim. To je malo komplikovano. Malo je komplikovano preko televizije. Najbolje... Da ostavi telefona, tako? Da, znači ostavit ću ovaj telefon pa se vi javite od nedelje pa ćete doći jedan dan. Dakle ste... Sa Bežanijske kose. Nije problem, dogovorit ćemo se za tebe. Okej. Hvala vam. Mogu ja sa vas nešto pitam. Kako se pripremate za prelazak, gospođo, iz zimskog perioda u prolećni letnji, pošto više nema onih klasičnih prolećnih, godinu leće u toplotu? Jeste se pripremili? Mene pitate? Da. Ma šta sam se pripremila, meni je dete nepokretno bolesno, ne mogu da izađem iz kuće nigde. Ali morate da vodite računa o sebi da bi se i dete bolje osjećalo, tako, doktor? Pa znam da jeste, ali znate kakve su to obaveze tu. Znam, gospodja, jeste, ali znate da dete osjeti svaku promenu i na vašem licu. Što ste vi, budete zadovoljni i srećni sa svakim njegovim poboljšanjem, mora se vidjeti na vašoj lici i njemu će biti lakše, je li tako, doktor? Da. Molim vas, ako može da dođemo nekako do vašeg telefona da bi nešto uradili u vezi mog deteta. Sve smo se čuli, dobro. Hvala vam što ste zvali, ostavite telefon tamo. Inače, svi koji se jave, ostavite telefon. Zahar, htio sam tebe da pitam, dakle, u ovoj vreme, ti si napisao ovu knjigu, kao što rekao smo, u kojoj ima dosta ljubavi i lepih žena i ostalo. To je vreme 70. godina, žene danas i onda. Šta je bilo lepota i to? Da li je uistino što je govorili da su manje bile opsednute time kako izgledaju, a više kako se... Ma nije se raspravljalo o tom, ja moram sad izviniti što sam ovaj upala, ali prosto se nije raspravljalo o višku kilograma, da li su gojasne, koliko imaju godina. Prosto su se žene lepo osjećale, osjećale su se kao žene. Pa nismo imali velike plate, lepo smo se hranili. Ne, nego nije bilo standarda. Pa ne, nego neka pravila ovog vremena diktiraju potpuno druge neke... Izvoli, Zahara. Pravno da ti odgovorim na prosto pitanje, to je moje iskustvo u životu. Žene se nisu ni za jotu promenile od postanka sveta do danas. Mi se menjamo muškarci. Mi se menjamo, mi smo izmislili nutricioniste, mi smo izmislili trčanja. A ovo je ljubomora na nešto. Ne. Jer oni se, jer 75% njih, njihove su mušterije žene uglavnom. Zašto? Ženin uzor je jedini da bude večno lepo. Da.
Međutim, jedan francuski filozof lepo kaže, nemojte obraćati pažnju na to što prolaze godine i što niste u 17 godina kao u 25 godina, a možda i jeste. Gledajte, postanete dobri, jer dobra žena, lepa žena je lepa za vremena, a dobra žena je lepa ceo život. Biti dobar, znači dobar prema sebi biti i biti dobar prema ostalima. A prvo ako uspijete da suzbijete negativnu energiju i da napravite jednu branu od stresa, vi ćete biti večno lepi. To je kratko iskustvo, možda nije tačno, možda nije medicinski opravdano, ali zvuči prilično lepo. Zahar, da je potpuno upravo Zahar. Tu najviše treba nutricionista, ja moram sada mom prijatelju Zahar da objasnim, jer žena je lepa i zdrava onda kad ima idealnu telesnu težinu. Tada nema ni zlobe, ni mržnje, tada nema ni pakosti, ona je zadovoljna sobom, ona pozitivno gleda na sve oko sebe i priča je sasvim... Doktore, lično ću vas za oktobarsku nagradu. Hvala puno, jedno čekam. Nema više oktobarska nagrada. Nema ukinuta. Bilo koju. Ukinuta. Evo imamo uključenje, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Halo. Da, dobar dan, izvolite. E, dobar dan. Izvolite. Gospodin Vanja Bolić. Da, izvolite. Moj bivši komšija, ja iz Zdenkove Bašte. Dobro, izvolite, ste li nešto pitate goste? Pa ja sam htio prvenstveno vas da pozdravim i prvenstveno vaši goste. A pa dobro, okej. I drago mi je da mogu na Happy televiziju da se uključim, jer sam ja postao sad, gospodine Vanja, ajde da se kaže tako, Šumadina. A Šumadinac? Šta to znači? Živi u Šumadiji. Da sam otišao iz Zdenkove Bašte i otišao prema opštini Sopot, odnosno pripadam opštini Sopot. Dobro. I tu sam sad, verujte mi da sam veoma zadovoljan, a znamo da smo tamo bili komši, ja sam bio dole u Veliku Moravsku. Dobro. Recite mi, ima neko pitanje za nekog gosta? Ja bih sve goste da pozdravim. Dobro. Svaka čast. Dobro. Svakom gostu. Što se tiče nutricionista, dobro. I feel good. Ja nikad nisam, evo, iskreno ja, ja sam 73. godišnje. Dobro, mlad. A šta? Hvala vam veliko što ste zvali, čućemo se malo kasnije. Okej, hvala. Idemo, Zahare, volio bih da mi, preskočio si mi, ti si malo onako mudro zaobišao. Ti si promovisao neke žene koje možda nisu bili toliko lepe, a svi su smatrali da su najlepše. Kako si to postizao? Koliko je tu muzika učinila da one budu lepe? Uloga muškarca u lepoti žene, hoćeš da kažeš. Da, je to. To ću da pa razgovaram. Prvo, muškarci su rođeni lažovi i kokoši. Čekaj. A lažu iz neutoljive strasti prema ženskoj lepoti uglavnom. Dobro. Nešto malo prema novcu. Znači ti nju lažeš malo i ubediš je da je lepa, je li to? Ubediš je prvo da je lepa, pa onda ubediš i druge. Dobro, kako to uspevaš? Lepo uspevaš što je napraviš, recimo, ako si muzičar, ti napraviš pevačicom i onda nadeneš jedno ekskluzivno ime. Dobro. I ubediš je da je lepa i da fenomenalno. I ubediš je da postoji još mnogo dobrih lekara, nutricionista, fizioterapeuta, a naročito ovi sa skalpelima, koji mogu znatno naprediti njenu, inače, izuzetnu lepotu. Samo da završi, doktore. Tako da mi imamo hiperprodukciju barbika na našoj televiziji, u kojoj dominiraju one sa kljunastim usnama, koje su vrlo simpatične zbog toga što izazivaju određene reakcije kod muškaraca, naravno ako su gluplji. Oni ili one, čekaj, izvini. I jedni i drugi. Ne zna se ko je gluplji. Ovaj da pare da bi bila ružnija, a ona je uzme pare da bi ubedio da je sada lepša. I da je on pomogao da bude lepša, to je najbolje. To je nešto slično, sad ne volim da mešam politiku, ovim izborima. Važno je ubediti javnost da je neko in. Da je neko super i da će neko, ako se bude družio ili oženio ili zaljubio takvu ženu,
ostvariti bingo, pravi pogodak. Prema tome, današnje žene, nastavljam na priču ove pametne i lepe žene, zaista su unakazile sebe sa napretkom medicine. Što je jedan paradoks svoje vrste. Umjesto da medicina pomogne njihovoj lepoti, ona je unakazila mnogobrojne normalne žene, ne govorim o vama, doktore, niti o vama, naravno, nego govorim o estetskim hirurgijima estetskoj hirurgiji, koja je danas dominantna u svesti svake žene, počeo od 20. pa nadalje. Jer nijedna žena nije u današnje nesigurno vreme sigurna da je lepa i kad je lepa. Dobro, to ćemo malo pobližati o tome ko veruje ili ne. Sad ima nekoga na vezi, pa ću ti ćeš i Filgu da odgovorim. Izvolite, dobar dan. Halo, poštovanje. Dobar dan. Zaranđela sam. Hvala što ste zvali. 33 godine. Odlično. Samojila bih doktor Filguda, ako može da mi da savjet o ubrzavanju metabolizma. Neki kratak. Dosta sam čitala članak o mršavljenju, nikako da smršam. Kupila sam ono nordijsko skijanje, spravu za vežbanje, biciklu. Da li može samo da me posavjete koliko vremenski trebam, na primjer, da vežbam nedeljno i koliko na tim spravama da bih eto metabolizam i konačno smršala? Hvala. A mogu samo da pitam, da se skoristi dok ste na vezi, pa ćete vidjeti gore. Jeste vi zadovoljni svojim izgledom? Ne. Zašto? Pa zato što dugo vežbam, onda sam imala dva porođaja, pa su to bile trudnoće jedna za drugom. Ali to je najveća sreća. Nisam puno vojila, ali je problem što nisam baš imala puno pomoći toko za odgajanje dece. I nekako sam kasno uveče jela i eto malo se kilogrami nagomilali i neradovno imam ishranu. Eto, pokušavam da se hranim zdravo, pa sam kupila ove sprave, pa eto. A sad još nešto da vas pitam. Šta to znači niste imali dovoljno pomoći? Znači niste dobro organizovani bili u kući, ili tako? Zato što smo samo nas, muž i ja, znači eto, sami kući. Jel vam pomaže? On je radio, ja sam bila sama. Jel vam pomaže? Pa pomaže, ali puno radi. Ustaje li noću kad bebe... Ja sam bila mala i onda sam bila sama i gojila sam se puno. Dobro. Sam pun, imam 10 kg viška, ali eto, dovoljno da me optereće da mi smijeta zdravstveno. Dobro, hvala vam što ste zvali, da čujemo doktora. Da budem što kraće, znači za ubrzavanje metabolizma pod jedan vam pomaže pravilan način ishrane. Jedan, što bih rekao, od razloga usporavanja metabolizma, što ste rekli da ste neredovno jeli. Dobro. Po nekoj mojoj podeli postoje tri grupe ljudi koji imaju problema sa kilogramima, sa višom kilograma. Pod jedan su to ljudi koji jedu po čitav dan mnogo i loše. Pod dva su to ljudi koji imaju više kilograma zbog medicinskih razloga. Da li je to hipotireoza, da li je to anksioznost, depresivno raspoloženje ili neki treći medicinski razlog. A treća grupa ljudi, to su ljudi koji jedu jedan put ili dva put dnevno. I proces staranja je proces usporavanja metabolizma. Osoba koja ima 20 godina mnogo brži metabolizam ima od osobe koja ima 45-50. A osoba koja ima 45-50 ima mnogo brži metabolizam od osobe koja ima 70. To je u proseku. Jer je proces starenja proces usporavanja metabolizma. I samim tim, ako jedete jednom dnevno ili dva put, što kažete kasno uveče, jedete i dešava se da organizam kaže vidimo i gazda, unosi jednom dnevno, ja moram da se usporim, da što sporije trošim to što on unese. Prema tome, i obično se dešava da i ne morate u velike količinama da jedete, ali ja dosta radim i sa ovim devojkama što su na manekinke što rade, ne jedu ništa. Onda toliko uspore metabolizam da se bukvalno pojedu list zelene salate pa se goje od toga. I onda idu u anoreksiju i kasnije u teže bolesti, a opet ja spominjam tu fatalnu, da dolazi do fatalnog ishoda kod nekog. Prema tome, redovna ishrana podrazumijeva da imate 4 do 5 obroka dnevno. Kada se provodite po tradicionalnoj kineskoj medicini, a i u našoj, najbolje doručkovati između 7 i 9 ujutru, to zavisi od organizma do organizma. Ja govorim u proseku, znate. Znači, oko 8 je doručak. Najmanje 3 sata do sljedećeg obruka, najviše 4 sata. Nemoj da pravite sada, su to neke popularne ishrane, 6-7 sati ništa između obruka. Ne. Onda se uzme užina. Užina je, recimo, u 8 je doručak, u 11 je užina, oko 2 bi trebao da bude ručak, 2-3 ručak.
onda oko 5-6 užina, oko 8 je večera. I to je nešto, sad ne mogu toliko dugo da pričam šta, kako, koliko, uđite na moj sajt www.drfilgu.rs, vidjet ćete sve. Kuvar za 30 dana. Da, izvolite. Ja sam samo da kažem, da najgore je kad jednodnevno jedeš. A pa uspora. Odnosno, jednodnevno počneš ujutru pa završiš uveč. Na to sam ispuno. Pa to je ta prva grupa. To je najopasnije. Pa rekao sam, to je prva grupa. Doktor Čutović, kada je napravio Goranu Čigotu i ono, su išli ljude na mršaljenje i kaže ovako, samo saslušajte me. Kaže, dolazimo jedna punačkija seljanka iz jednog sela. Kaže, doktore, ja ništa ne jedem. Šta ste vi? Kaže, pa ja sam, radite? Ne, ja kaže, samo imam u kući kuva toliko za toliko ljudi. Kaže, ništa, pa ja ne sedem na ručan s njima. Ako štrbnem nešto onako, kaže, uzgled, kaže, ajte ovako se dogovor. Uzmite jednu šerpu i lonac svaki put što štrbnete, to što ste hteli da štrbnete, ubacite u šerpu. Kaže, došla sutra, kaže, krije oči. Kada je otvorila šerpu, puno od vrha do gore bila parčića, radi sve ono što dok je hranila decu, pomalo da se ne baci, pa dete da ga natera da jede i tako. Inače, evo ima doktore... Ja moram da pitam isto, vezano je za ovo, neke vaše kolege i nutricionisti kažu da treba posljednji obrok u toku dana treba da bude 2 sata pre spavanja. Pa dobro, to je... Znači, ako ja idem na spavanje, negde u 12 ili 1, kad moj posljednji obrok treba da bude? 9, to prilike. Ne, oko 8-9 treba da se završi posljednji obrok. Mislim, trebalo bi. Zato što i posle 10 uveć, ja govorim u proseku, različitih metabolizama ima kod ljudi. Pa ne, ja hoću da ti uspite, ili neko predlaže da upravo kaže da ne bi mirovo organizam, da bi metabolizam radio, da ima šta da vari u toku noći. Znači šta je to suština? Tu se unosi, to ja preporučujem recimo ljudima koji ne mogu u početku ta noćna uveć, ako se pojede protein i salata, znači ako pojedete parče ribe, salate, organizam vari taj protein 6 do 8 sati, on troši kalorije, nije to ne znam koliko, to je 50 do 100 kalorija. Tako je, on troši da to varija i onda i u isto vreme ako niste uneli, ali to je najveća greška, znate, koliko je, znači, malo proteina i salat, to je bilo dobro, nego da kažem, najveća greška je kao koliko je zdravo smršati. Da li je 4 kg mesečno zdravo? Uopšte se ne govori o gubitku kilograma. Govori se, možda smršaš i 10 kg za mesec dana, a da bude nezdravo mršavljenje, da ti za medicinu budeš gojazniji. Šta to znači? Mi imamo 1% masti u telu koji je tačno medicinski dokazano koliko je kod muškarca, koliko je kod žene zdrav. Do 30% masti kod žene zdrav procenat masti. Kod muškarca do 25% je to negde, da sad ne gledam sve. Isto kao što i kolega rekao, smanjen procenat masti kod žena ispod 14% dovodi do prestanka menstruacije, recimo. I to su apsolutno greške. Zato je kažem umorenost u svemu. I sad, recimo, ženska osoba imala 70 kg i 30% masti. Ona krene na neku dijetu i za mesec dana izgubi 10 kg. Vidite, ona nosi farmerice 2 broja manje. Ona nosi košulju broj manje. Ona je svi joj kažu kako si smršala, kako lepo izgledaš. Prvo ona ne izgleda lepo, ona se sva ovako izobličila, ako je nezdravo, se sigurno nezdravo smršala. I o čemu se radi? Ona je srećna, zadovoljna, međutim, ona kada se izmeri taj procenat masti, ona više nema 30% što je dozvoljeno, nego 35 ili 3 ili 4, što je već faktor rizika. Šta je ona uradila? Ona je u toj nepravilnoj dijeti izgubila promišić, pa vodu, pa minerale, pa vitamine, pa oligoelemente. Znači, izgubila sve nutritivno, a tu mast je zadržala. Znači, zdrav način mršavljenja je da imate redovnu fizičku aktivnost, da budete dobro uobročeni i da gubite mast. Imao samo nekoga na vezi. Da gubite mast, a ne da gubite ono što je zdravo iz tela. Evo imamo nekoga na vezi. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Izvolite, gospodin. Dobar dan. Još jedan pozdrav za sve u studiju. Evo jedna molba i pitanje, pošto imamo obolelog u kući od kancera, pa jedan savjet šta bi mogli da promenimo u ishrani, znači šta je potrebno izbaciti da taj kancer nema s čim da se hrani. Ne znam če, a koja vrsta kancera? Koja vrsta? Kancer od melanoma koji se proširio, operisan je, javlja se već drugi put. Vidite, sad zadnje 2 godine se zna da se tumori hrane uglavnom šećerima. I zna se da postoji, zato postoji direktna veza između unosa šećera i učestalosti. I postoje sad neki vrlo zanimljivi načini šta se događa. Jedan od tih načina je sad
E, baš za maligne melanom, za karcinom pankrasa i dojke objavljene su rezultati, to je metformin. To je inače lek za star, jedan prastari lek za šećernu bolest, za dijabetes, koji u dozi od recimo 2 puta po 500 mg dnevno oduzima tumorima šećer u stvari, u suštini, jer oni su jako osetljivi, mislim, praktično se hrane samo šećerom ovoga. Sličan efekat ima i kurkuma, ova čuvena kurkuma, ali metformin je apsolutno siguran. Znači, to je jedna stvar. I druga stvar je opet nešto bajato od pre 100 godina. Znači, ima taj onaj N-acetilcistein, to je lek za iskašljavanje, inače. Pokazalo se da on remeti stvaranje te strome tumora ovoga. Recimo, na primjer, u ovoj poslednjoj, na karcinomu pankrasa, 50% je bilo preživljavanje veće kad su pili metformin, recimo. Znači, vrlo jednostavan lek, vrlo jeftin lek, izuzetno. Znači, izbjegavati šećere, ove, naročito ovu fruktozu iz sintetičke sirupa. Šećere. Da, fruktoza je ubistvo. To je apsolutno samoubistvo. To kad koristite ove sokove i tako dalje, to je grickalice, to izvršate samoubistvo. I grickalice, zajedno. To su šećeri koji se prave od kukuruza, koji su sintetički šećeri. Da. To nisu prirodni šećeri. Mislim, prirodni jesu, ali nisu izvorište njihove. Dobro. Nadam se da... Jeste još na vezi, gospođo? Naravno, samo da pitam za meso, mlečne proizvode, znači da li treba i to izbaciti ili nema potrebe? Pa, šta da vam kažem, postoje ti grafikoni koji pokazuju porast učestalosti malignih bolesti sa količinom mesa. Vrlo su linearni grafikoni kad pogledate. Ali opet s druge strane, morate jedete meso, što bi rekli. Ja lično mislim da treba jesti mešovitu ishranu. Upravo jer, tako. Da, ovo, znate, kod nas je sve nekako uvek je greška u prevođenju, mislim, što bi rekli. Ovo Svetska zdravstvena nije rekla da je meso izaziva karcinom, nego procesuirano mleko, meso, lepo piše tamo. Znači šta je procesuirano meso? Dodati adjuvansi, antibiotici, čudesa, hormoni i tako dalje. Procesuirano meso. Meso krave koje pase ima više omega 3 nego losos. A mi se zalećemo svi kupimo. A mi idemo da kupimo i karingu, da. Eto, hvala veliko što ste zvani, nadam se da ste zadovoljni, ali morate naravno otići opet kod svog lekara pa porazgovarati. Zahar, teo s teba pitan, vi najstradili se priča o bolestima? Ili su tamo ljudi uglavnom zadovoljni, samo imam novu pesu, koga god se eto što ti pevuši refren svoje buduće hitarstvo? Estrada je najveći narkotik koji postoji bez uzimanja pravog narkotika. Ne trebali bolesti. Tu ne postoji ništa. Tu postoji želja za večnošću, za popularnošću, za besmrtnošću. Koliko god izgledalo ovo preterano, svaki koji se pojavi sa mikrofonom u bilo kojoj emisiji, on želi da živi večno više nego što pojedini nečni političari žele da ostanu na vlasti. Jer smo rekli da ovaj ne može uoči izbora da se priča. Dobro, on je imeno. Ovo nisu izbori. Ovo je izbor ličnog života. Ovo su neki političari u nekoj zemlji. U nekoj zemlji možda političari hoće da budu besmrtni. Međutim, ono što je estrada danas, to je jedna predstava za potpuno izgubljene slučajeve koji ništa drugo ne znaju da rade osim da preko noći sanjaju slavu koja obično ne dolazi. Naročito ne dolazi u društvima gde su oni tempirani da ih drže u getu putem raznih emisija, putem raznih takmičenja. Dobro. I onda se izaberu pet... Da prepoznajemo televizor. Pet najluđih. Ne uopšte. Pet najluđih i najekstremnijih tipova raznih vrsta. Dobro. Koji dižu noge, ocenjuju. To su sve doktori nauka koji nisu naučili sebe prvo da pevaju. I onda su promašili tu profesiju kao kad fudbaler pređe sa fudbalskog terena u sudije. Ovo ne treba prevod, uopšte. Prema tome, ja lično mislim da je estrada bolest sama po sebi današnja. A se inače međusobno govore o bolestima ili žele sakriju kao da su besmrtni? Ne, svi su kao top zdravi. Nikad neće čuti neko nešto boli, osim kad falšira. Nešto sam nazivao, grip me uhvatio, pevo sam na štezgama svaki dan i tako dalje. A inače 6.000 pesama znaju svi. To su uglavnom grlene stvari koje nisu za... Nutricionista, što volim moju reč, ali umem da izgovorim. Nutricionista. Prema tome, to je jedna stvar. Druga stvar... Mislim da je najzdraviji deo populacije ipak u sportu. Deo? U sportu. Naravno.
ne morate biti profesionalni sportista, ali budite sportista u nekoj od amaterskih ili drugih drugih organizacija, rekreativnih organizacija koji ima rukovodi stručno lice. Samo te pitanje, pre neki dan zovem ga da mi dođe u emisiju, igrao sam fudbal, povredio sam nogu. Moram da mi objasni što. Pa evo, kažem nešto. Kad uzmeš suvu motku, dok je ona žilava, kad te mlatnem motkom ti padneš, sad kad te mlatnem trulom motkom, on pukne motka. Prema tome sve ima svoje. Radi se o tome što sam ja šutno loptu, klince se igraju tamo po blatnjom nekom terenu. I ti ja da pokažeš kad Zakar kako šta se znači strašni šut. Opali mi sve snage, tako da mi ova noga definitivno dobro utrnula. Da. Ono što se pričamo... Ne mogu na svetsko prvenstvo. A što znači? Pričamo, malo pre Neša o ženskom futbolu, se slažeš s tim? Ženski futbol, Neša, se to udvara. To nema veze. Ne, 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 ženski futbol je izmišljen da se što više ogole žene u bilo kom sportu. Da bi muškarci uživali. Žene nemaju veze s futbolom. A vi tvoji. To je sport koji apsolutno nije prikladan ženama. Prvo ne igrao aktivno futbol. S tim mora da se pomirimo. Zato što su svake žene koje zaista pojedine vanredno dobro igraju, hormonalno jako sumnjive. Zašto? Zaista? Ima prelepih, ne. Ja čekajte. Se ne slažim ovo. Ne, ne, ali pazi, trenirati ja futbol, doktor. Da vam kažem, trenirati futbol, kažu, uvek ide, spušta se težište, to ženama ne odgovara, ali tako? Manja, ti dobro da. Znaš da sam bio profesionalni futbaler. Znam sve i da se igra na da sam prvo postao futbaler, pa nutricionista, pa pevač, pa opet nutricionista. Sve si bio. Sve sam bio. Ali sam ostao nutricionista. Ne. Znači, jednog dana kad se opredeli za nešto, postići će nešto. Da, da. Pa nisi igrao sa ženama, nego si igrao s muškarcima. Pa muškarcima. Pa onda. Pa ne, ali i ženski futbol je lep. Zašto? Ženski futbol je lep kad je lepa žena. I ženstvo ne i ne zna ništa. A znate zašto više golova, da se ne naljute žene i koje nas slušaju, zašto pada recimo više golova kad su slobodni udarci u ženskom fudbalu? Zato što uvek ima rupe u živom zidu. Ovo je bezobrazno. Ne, pa ne, ja sam se izvinio svima, ali sam morao da kažem. Gledocima, nije se nam izvinio, nego se gledocima. Ja se izvinjam gledocima, da. Zato sam htio sad malo da porazgovaramo, da se posetimo tog izbora za mis kad se bilo u Japanu. To su neverovatne. Kako to izgleda prvo tići na izgleda? Kako je odnos njihov prema lepoti? To je drugi svet. Drugačije, potpuno drugačije se ponaša uopšte prema ženama i pogotovo kada je lepota u pitanju. Ne govorim sad o svojoj lepoti, nego uopšte o ovoj lepoti. Oni se dive lepome i imaju tu svoju dugovečnu, što kaže istorijski, dugovečnu tradiciju odnosa prema lepim i umetnosti i bićima i svemu onome što ispunjava, jel, ovaj svet, kada je lepo. Ja sam imala tu sreću da sam te godine, 75. učestvovala na dva svetska izbora, tako da tada je to tako moglo. Tako da mogu da napravim jedno poređenje. Ti si išla preko sveta, to je svet. Da, to je sport i svet, kuća borba, da je nekada Daliborka, evo, ovaj bila iz Jugoslavije, ja sam tu, nisam Bazarova bila, nego Svetova. Tačnije TV novosti. Ja sam prvo učestvovala na izboru Miss Universe u Americi, u San Salvadoru. I tamo sam bila izabrana za Miss Fotogeničnosti i Little Miss Universe. Devojke glasi između sebe. Nisam ništa više postigla. Jesi potplaćivala nešto ili ne? Da, da, ne, vidi. Obično se dešava, znaš, kad se vrati sa nekog izbora, ako se nisu plasirala, kaže, bila je tu među prvih 15. Dobro. Ne, nisam se plasirala. Ovo što sam bila, bila. To je bilo u junu, na primer, a u novembru te iste godine sam otišla za Japan. Zašto sam otišla u Japan? Glavni odgovorni urednik tada TV novosti, gospodin Fuad Jakupović, je hteo da pošalje moju prvu pratilju. Kao ja ne mogu na dva svetska izbora. Ja sam neka može, nemam ništa protiv, ali mora da nosi lentu prva pratilja Miss Jugoslavije. Ne može da nosi lentu Miss Jugoslavije da zastupa. A eto, i tako sam otišla, tako sam uspela da sebe plasiram, ja sama sebe da plasiram na jedno svetsko tržište lepote. Moje razočarenje povratka iz Japana je upravo zadesilo u Beogradu. Jer vi pridajete važnost, evo ovog vremena, na primjer, pridajete važnost za mnogo nekim beznačajnim stvarima i nekim ljudima koji ne zaslužuju neka mesta. Vi se vratite sa jednog svetskog takmičenja. To više nije pitanje da li sam to ja ili neko drugi. Ali tada, 75. godine, sam ja predstavljala Jugoslaviju, Veliku Jugoslaviju. Ako je na jednom svetskom takmičenju učestvovalo 90 zemalja,
Pa znači, ako je se podizala moja zastava, znači ti kada se vrati moraš da me dočekaš onako kako priliči. Ako da nesem pehar, ili ovo je moj pehar, ovako mogu da te nešto pitam samo? A interesantno ja je tamo... Ja sam malo se raspirila. Tamo bilo, ali tamo je bilo fenomenalno. Je bilo, ne, a tebi je bilo nuđeno. Što je bilo kad se vratili? Ništa, kuda mi... Ništa, ono kao sličica, pobedila, Jugoslavija pobedila. A u Japanu me dočeka cela politička delegacija. Ajde, nećemo od politici. Ispričaj, molite. Od gospodina Staneta Dovanca, koji je proputovalo, znači, Mongoliju, Japan. Jesu oni znali da si ti tamo? Znači, otvara svuda, ja sam bila obavezna... Čekaj, čekaj, Stane Dovanca dočekio. On učestvuje u izborima. On je dočekio sve što je lepo. Ne. On je bio druga pratilja. Da, da, druga pratilja. Ne, mogli su puni da budu... Prosto, Japanci izuzetno mnogo cene taj svoj izbor. Znači, ja sam bila obavezna da ostane mesec dana da sponsorim određene reklame. Slušajte ovo priču, momci. Proputovala sam ceo Japan. Znači, imala sam prilike da ga vidim, što kaže, od severa do juga. Stane Dolonci delegacija tada koja je imala svoje putešestvije u Mongoliji, predstavljanje političkih nekih, ne znam, stvari, je došla u Tokio. Kako su, znači, prvo su, ne znam, bili u Yokohami, pa Tokio, i kada su na konferenciji, kada je počela konferencija, Japanci su prvo ustavljali da vam čestitom Jugoslavija je pobedila na izboru. Znači, ne Lidija je pobedila, nego Jugoslavija je pobedila na izboru. A oni nemaju pojma si tu. Znači, čovjek nema pojma. Kad je otišao u hotel, kaže, daj da vidimo bre tu našu lepoticu koja je po vesimi čestitaju svuda, prvo čestitaju za Jugoslaviju, kaže, ja nemam pojma. E, tako sam upoznao gospodina Stanja Tadanca. A šta te pitao? Pa pitao što je član partije. Ne, da sam član partije. Ozbiljno? Da sam član partije. Ko mi je poredio za član partije? Ozbiljno? Da. Da ti obećao da će te primiti u partiju? Pa dobro, ja sam bila mnogo mlada da bi me primio u partiju, ali ja sam tada se pohvalila svojim pokojnim dedom. Jel, u Obrenovcu je ulica, pošto su mi Obrenovčani... Da, mi smo iz Obrenovca. Pošto je ulica u Obrenovcu nosila ime mog dede, Mile Manić Albanta. Posle su žuti kad su došli promenili to. Sad se zove Kralja Petra, nemam pojma kako više. Nisam ni znam da smo toliko kraljeva imali, ali nema veze. I od tada su ocenili, jel? A mi moram još nešto da pitam. Za Tane Dolanca se govorio da je lepim ženama nudio garsonjere, jednosobne stanove. Ti si to objavio u svojoj knjizi. Da nije garsonjere. On je meni ovako bio tada govorio. Čovek je pokojni, mislim, što kažu on, na istini ja nalaži. Znači ne uče se u izborima. Da, ne uče se u izborima. Ali tog trenutka stvarno jeste bila izgovorena ta jedna rečenica koju bi sada neka devojka verovatno odmah prihvatila, i tada su neke, ja naravno nisam, zato sam tu i gde sam. On je govorio, šta želiš da ti poklonim? Vilu na Dedinju, zlato starih hinka, bundo sa murovine, samo budi moja. To ti je rekao prvi čovjek? Otvoreno, da. Skroman čovjek, da. Imao je te mogućnosti i jednostavno je to ponio. Ja sam bila... Bila sam zgranuta, mislim, ali bukvalno zgranuta. Šta si izabrala od toga? Zero. Zero sam izabrala. Šta si izabrala? Prosto se na takvu neku ponudu zgraneš, jer prosto se drugačije ispita. To se sad vezuje za ono kakve su tada bile devojke. Bile su potpuno nešto drugo. Tada su devojke bile potpuno nešto drugo. To nije postojalo. Nisam siguran. Pa ja mislim, ja jesam. Ja sam savremenik toga, nisam siguran. Ja mislim da jesu. Draža Marković i Dolan su bili rukovodioci mis muške lepote, misteri. Koji su uzgred nudili po mali poklončić. Neki državni stan. Pa ja sam dobila velike poklone, da. Ali svejedno, čestitam što si odolela napadima. Ne, pa tamo posle. To je bila najljepša anegdota kad si me pitao o svoje vremena kad si radio na televiziji koja više ne postoje. Dobro. Da, kada si me pitao, kada me pozvao u lov, jel? Jeste, da, s vama pozvao u lov. Ako ništa drugo, pozvao ću u lov. Ja pitam, a koga su, šta biste lovili? Kaže, pa mene, naravno. Slušaj, ovaj deo emisije je mnogo interesantno. Čak i ti slušaš. Pa ja slušam zato što sam prisustvo u vožnji u kome sam dobio mesto kao nekakav šef orkestra koji dovodi pevačci. Ja sam mislio da idemo da sviram. Dobro. Međutim, ja sam samo bio alibi i onda sam se naslušao udvaranja koja su za današnje političe. Molite objasni kako izgleda udvaranje jedno njihovo. Pa prvo udvaranje njihovo je direktno. Stavi ruku na nogu, razumeš? Ona, meni ovako ja kažem. Šta da ti kažem? Što ti je, šta ti je? Koja izdrži tu ruku na 200 km, ta je pobedila. A koja ne izdrži, kaže daj drugu ruku.
Naravno, ovo je sad... Čekaj, to karikiraš je zaista tako? Ne. Pojedini političari u to doba, ljudi iz šume takozvani, su koristili položaje više nego danas tajkuni. Koristili su na najperfidniji način položaje... I to znači ne svoje pare, ja nego državne? Ne. Državne pare, duroti stane, nije... Ne, su male bebe za sve ove tajkune, mislim, današnje. A znači ti imaš iskustva i svoju dobro. Oni su bili male bebe, pa ne, mislim da su bili male bebe. Pa kako znaš to? Pa ne pretpostavljam, mislim, evo. Meni se niko nije udvorom, jel? Pa zato dobro i... Hoću da ti kažem, postoji jedna poštena i jedna nepoštena stvar. Dobro. Nepošteno je kad si stane dolan sa stomakom koji treba se zabaviti sva tri lekara. Jeste, strašno. I poigravaš šolera i ponižavaš sebe nudeći u zamenu za nedostatak fizičkih mogućnosti. Vile, ovo, ono, to je odvratno, to je užas. Druga je stvar, recimo, kad Šešelj sada, koji je narodni heroj, nudi svoje švalerske usluge, Karli Del Ponte, on je izabrao objekat koji je prikladan njemu. Razumeš? Tako da je on pobedio tu, naravno. Ja ga ovom prilikom pozdravljam i kažem da je on jedini političar koji je uspeo da osvoji svoju tvrđavu. Da primu nekoga na vezi. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Puno vas pozdravljamo u studio i voditelja i goste. Hvala. A najviše je doktora Nestorovića. Dobro. Zovemo iz Banatskog Karlovca. Da, izvolite. Porodica Šebešćen. Moji sinovi su bili vaši pacijenti. Jedan je već 25 godina. Drugi 30 godina, a vi ste ga izlečili od bronhijalne asme i puno, puno hvala na vašu podršku i dan danas evo rade sve normalno, žive i sve to, zahvaljujući vama. Jeste teli da pitate nešto nekoga? Ne, samo da vam se zahvalim. E, to je lepo čuti. Pa dobro, ja inače teram njih da rade sve. Mislim, u vreme kad je bilo sve zabranjeno, moji su pacijenti trčali, trenirali. Imam pacijente koji su svetski rekorderi, profesionalni košarkaši i tako dalje, koji su imali teške astme. Ali, mogu da ispričam jedan bezobrazan vid za Stane Dodolanca? Može. To me asociralo sad. Dobro, molim te. Pitlo. Znači, moj Stane Dodolanca se asocirao. Da, kaže, dolazi ovaj brijač da obrije Stane Dodolanca i... Ne može čovjek uopšte, mislim, on je ogroman vrat i on kaže, ovo je nemoguće, mislim. I tu jedan tip kaže, dozvolite profesionalcu, mislim, on priđe i sa oproštenjem... Da, da. I ovaj, on ga uhvati i obrije ga. Kaže, svaka čast, kaže, kako to? Pa kada se radi, kaže, u kineskom restoranu, kad treba, kaže, kornjači, da izbaci glavu. Da izbaci glavu iz okloča. Tako su mu vezivali kravate. Teo sam tebe, doktore, da iskoristim s jednim pitanjem, ovako. Šta ti traže, ima li nešto kad ti traže što ti ne možeš da ispuniš? Šta ti kažeš? Dođu ti žene koje imaju zahteve, ti vidiš da to nemoguće, a dale bi para ne znam koje. Nenormalni nemoguće. Nisam baš imao neke nenormalne zahteve. Možda po zahteve koje su nemoguće ih ispuniti. Pa dobro, duše to je bilo. Kako razgovaraš s njima onda? Kaže, hoću da smrša, ali samo ovde, a ovde neće. Pa dobro, onda objasniš to u dve rečenice, to nije tako da tako ne može. Što tiče plastičke hirurgije koje i Zahar priča i o tome, ja imam dosta kolega i dosta sam operacije radio sa kolegama kao anestezijolog i tako dalje. Medicina se usavršava i apsolutno sam za plastičnu operaciju ako je to opravdano. Da. A ako nije, nisam. Tako je. Dobro je da sada, recimo, može neki nedostatak da se reši i hvala što medicina, ne svoje ime, ali ja sam srećan, što mnoge osobe mogu neke svoje hendikepe da reše plastičnom operacijom i da budu zadovoljni zbog toga. I znači, apsolutno sam protivnik tih plastičkih operacija. Ja mislim da prave kolege, pravi plastički hirurzi i neće da rade, to znam,
ako dođe devojka, recimo, ima grudi fenomenalne i ona sad kaže ja hoću veće i tako dalje, to je već jedan psihički problem koji treba da reši kod čoveka koji je adekvatan za to. I pravi plastični hirurzi, znači pravi lekari, pravi doktori to ne prihvataju. A juče sam baš imao jedno, aj sad nevezano za to da kažem, juče sam imao jedno pitanje o jednom mog prijatelja, izašli smo na večeru i kao, dobro, jesi ti osjećaš nešto posebno što si doktor? Ja sam ovako stavio, u kom smislu? Pa jeste vi nešto posebno? A on je čovek, recimo, koji je multimilioner, koji je ekonomista, multimilioner. A imaju ljudi tu, da li si ti osjećaš da si nešto posebno? Ja kažem, ne, ja se osjećam, ako me gleda, da li si nešto kao nad čoveču? Ne razumem pitanje, a u stvari, svaki lekar, ako je pravi lekar, on je podređen pacijentu i gleda da mu pomogne. Znači, ti si sluga jedna vrsta, znaš, da budemo toko. I 24 sata si praktično... 24 sata si tu i... Dajte telefone svojim pacijentima. A naročito jednu stvar da ti kažem, naročito jednu stvar da kažem, nije sad što je kolega tu. Ja kad sam specializirao anesteziologiju i kada sam radio kao anestezijolog, dok nisam bio oženjen, dok nisam imao decu i radio sam, ja sam bio na institutu tamo, pokoju specializacije, mene što je dostavio da se bavim kardiohirurgijom kod dece i to, nisam imao problem da radim sa decom. Sad kad sam dobio svoju decu, recimo i sad kad radim na VMA, izbegavam decu. Znači svaka čast, naročito doktorima, pedijatrima, anestezijolozima, hirurzima, koji rade sa decom, i ne samo hirurzima, fizijatrima, medicinskom osoblju, sestrama, mislim da je to najteži posao u medicini. Pa ja sam studirao medicinu i odustao sam od medicine kad sam počeo da razmišljam kako ću ja, a teo sam da budem pedijatar, šta ću ja uraditi ako mi se dogodi dete tu nekome? Da, apsolutno, apsolutno, to je najteži, nisam ni znao da ste ovaj pedijatar i to, i tako da, nije to što je tu kolega, znači, apsolutno, doktori koji se posebno bave decom, da je to jedan najhumaniji posao i najbolji posao. Da, ali nema veće nagrade nego kada ovako se neko uključi. Ovo mi pogodilo, kad kaže ne pogodilo, nego mi je drago. Kako ne, to je najveća nagrada za jednog lekara. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo? Da, izvolite. Dobar dan. Želim da vas pozdravim sve. Ja sam Jelena iz Beograda. I žela bi da pitam doktora nutricionistu. Dobro. Pošto imam ovu bakteriju u želucu, kako se zove, polari. Helikobakteriju, jeste. Pa onda jedni kažu da jedem integralno, drugi kažu da jedem nešto drugo. Ja više ne znam, a izgubila sam 5-6 kilograma. A imam i kandidu u grlu. Evo imamo... To je pitanje više za lekara nego za nutricionistu. Dobro, vi ćete za iskreno reći da... A ne, mene samo hrana izvrste. Da li svem da jedem slatko, da li ne svem, da li svem... Ne, to nema veze. Samo još dok je da iskoristimo, kada se ne znam, ali kada već razgovaramo o svemu. Kako se pripremate za ulazak u proleće, gospođo? Ne samo garderob... Ja se pripremam leto da dođe, a inače za proleće... Proleće preskačete. Kada je drugo godište u moje vreme, proleće, leto... Pa znate da više nema pravog proleća. Odlično je rekao. Sad se ulazi odmah u leto, kažu ovi proizvođači nekada jakni. Recimo kožnih jakni, prestali su da ih prave, nema ih više tog perioda. U majice, kratko. Da, da. Dobro. Gospodine Vanja, da vam kažem da vam je emisija divna. Hvala. I kod mene u komšiluku vole da vas gledaju. Pošto imam stan u Cviću, ja živim u Galenici. Ne, moja komšinja se sviđa. Dobro. Jeste. Dobro. E, pa ja sam odrasla tamo. E, znate, je li vam odgovaro? Mi se malo smemo, malo ozbiljno izgleda tako, jedino može u životu i da se prođe. Malo smeha, što kaže... Jeste. Pa samo smeh i leči. Dobro. I ne znam šta da jedem. Znači, slatko smijem da jedem. Neka pretjerana količina. Sad ćemo odgovoriti sve. Pa vidite, postoji jedan nevjerovatno prost lek i vrlo jeftin na našoj pijaci, zove se kupus. Kupus? Da. 95. godine jedan američki lekar je lečio u nekom zatvoru i nisu mu dozvoljavali lekove da im daje, pošto su bile neke teške ubice. I onda je on patentirao kupus. Vrlo jednostavno se sprema, znači narendate kupus, 2-3 čaše vode, ostavi se 2 dana u frižideru, procedi se i pije se čaša ujutru, čaša uveče. To je u stvari probiotik, ne?
interes. Tu ima i antibiotike, probiotike, šta ti duša želi, i on čak deluje i na one sojeve helikobaktera koji su rezistentni na... Hoću da ponovite samo što jedno, kako se radi, da zapamte svi. Znači, uzmete recimo, na primjer, dve, tri, onako, glavice kupusa. Da, pa ne paš četiri glavice, ali čak pola glavice, narenda se. Kao za salatu, kao za salatu. Onako, stavi se dva dana u frižider da ona isfermentira. I procedi se i to se pije. Drugi lek koji je isto tako efikasan, a najbolje se pio zajedno je sladić. To je onaj naš sladić, onaj koji se koristi za razno. Likoris, ovi kažu. Ali njega ne možete vi da spremate, to mora se kupi kao, mislim, kao tablete. Kao spremljene već, da? Tablete. Ima ovim prodavnicama zdrave hrane, jer on zna da bude nezgodan. Možda bude i otrovan ako nije pripremljen kako valja. Ali probajte sa kupusom. Ja sam izlečio gomilu ljudi, ako nisam gastroenterolog. Vrlo jednostavan recept. Dobro. Nešo, izvoli nešo. Pa ja sam teo da kažem, imao sam u zadnje vreme od poslednje emisije u kojoj sam učestvovao ovde jako puno pitanja. Gledaoci su me zvali i molili da im ispričam, da im kažem recept za skidanje, odnosno za dovođenje u red krvnog pritiska, a da to nije medikament. Ja sam spomenuo prošli put to i postoji jedan drevni kineski lek koji se upotrebljava u kineskoj medicini. Ja sam to na sebi pre 20 i više, 30 godina isprobao i postavilo se da je jako, jako dobar. A to je jabukovo sirće prirodno i smokva. Znači, u jabukovo sirće se potopi uveče tri smokve u čašu, obične, čašu za vodu. Ujutro se pojede ta smokva, a onda to sirće ostane. Dolije se i stave se nove smokve i tako 20... Sušene smokve. Čekaj, sušene smokve. Da, da, sušene smokve se stavljaju. I ovo, ja preporučujem jabukovo sirće doktora Andra, to znam da je pouzdano da je to prirodno jabukovo sirće, ali ta smokva se pojede i onda se stalno dosipa novo sirće jabukovo i to je jako dobro. Normalno, ja ne govorim tu gde je pritisak nastao zato što postoje neke patološke poremeće u organizmu i tako dalje. Ja govorim o pritisku koji možda bude uzrok nekog stresa trenutnog, neke loše ishrane i tako dalje. Tako da, a istovremeno to jabukovo sirće reguliše pH vrednost unutar organizma, što je strašno bitno i značajno, jer upravo ovo malo počas pitanje oko preterane količine mesa, gde se pojavljuje kiselost u krvi i tako dalje, jabukovo sirće idealno izbalansira tu pH vrednost i dovede je u normalu i normalno sprečava mnoge posledice. Jeste to i u narodu koristilo jabukovo sirće? 400 godina je staro to. Svi koriste jabukovo sirće izuzetno. Ja ga u salati koristim. Smem li da za čas se umešam u medicinu koju sam svesno izbegao da ne bi bio sveznajući? Izvoli. Jer to i nisam. Postoji određen doktor Hajder, kod koga sam ja otišao, koji je studirao, čovjek je iz Banja Luke, studirao je kinesku medicinu, 5000 godina staro, vi to znate. Tako je, tako. Bockanje ili? Sa bockanjem. Akupunktura. To je, verujte mi, neverovatno, recimo, za te probleme, koje gastro probleme posebno, i za mnoge druge stvari. Probao sam na sebi. Ja ne mogu da verujem. Prvo te smiri, zatim ti uravnoteži jednostavno taj disbalans između energija, kako on kaže. E sad, možda je kod mene mladost, ludost, pa je uspelo. Pa si ti poverao u to? Pa sam hteo samo da pitam. Ne, ne poverao, ja ništa ne tvrdim. Ja samo kažem da sam, imam vrlo pozitivne iskustva. Da li, doktori, bio sam u Kini, odmah da vam kažem. Kad je bila kulturna revolucija sa Lolom Ribarom, ušli smo u salu u kome se vršila operacija mozga, tumora na mozgu, otvorena lobanja. Teo sam padnem u nesvest. Bez anestezije, samo sa iglom. Akupunkturom, da. Da, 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 da. Koliko današnja medicina, da li se govori o nutricionizmu ili vašem lekarskom iskustvu, vrlo se malo kod nas upotrebljava, koliko je to učinkovito? Samo da vam zamolim. Na vezi nekog vi zapamtite pitanja da ne čeka na telefonu. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvinite što ste čekali. A pitanje je odlično, pa ćemo da nastavimo. Izvolite. Pozdrav svima. Izvolite. I pitanje za nutricioniste. Ja imam jako duga creva, puna vazduha. Kad god idem kod lekara, snimanje abdomena, nema šanse da mi vide bubrege.
I sad stvarno ne znam čime da se hranim. Inače imam 67 godina i 70 kilograma. Halapljiva nisam. Nisam, ne znam kako da objasnim. Ne jedem neku tešku hranu. Vrlo pazim na ishranu, ali stvari tako stoje. Dobro, nisam baš čuo kao je konkretno pitanje. Ima duga cijeva i ne može da snime bubrega, tako rekao? Da, da, ima duga cijeva i dobro. Nema želja. Ima da je mnogo gasova. Gasova ima, verovatno. A, to. Gasova da, ja, konkretno pitanje koje je, gospođo? Pa eto, baš to. Kako taj vazduh da izađe? Kako, šta treba da radi? Vazduh u crevima. Da, aha, dobro. Dobro, razumem vas. Ima verovatno i neprijatnih situacija. Izvolite, da ćemo prvo pitanje pa ćemo da odgovorimo. Da odgovorimo ovoj gledalcu. Ne, gospođi, da odgovorite samo za ovo. Jel ja pitam jednostavno, postoji operacija skraćivanja creva ili ne? Postoji. Postoji, jel tako? Odgovori gospođi. To je barijatrijska hirurgija, znači kod ovih ekstra gojaznih se ili se stavljaju prstenovi na želudac da ne može da jede dobro ili se skraćuje znači, creva. Znači smanjuje se u stvari volumen da, želuca. Ali to da, je kao prsten šepio nekada. Radi se kod nas. Da, ali tu greška što znate da želudac je mišić. Naravno. On skrate, a onako nastavi isto. Ako ima isto živote navike. Kuplje i širi lako. To su poprupe. Opet se napoje. Kao vreće. Da ode kod koga? Pa, tu im očigledno nešto sa varanjem nije u redu će ima. Znači, tu bi mogla probati s nekim probioticima malo da vidi kako će biti. Ili prebiotici, prebiotici, znači vlakna i tako dalje, a i prilikom jela. Da. Prilikom žvakanja. Da. Hrana mora da se dugo i polako žvaće ustima. I ne može, možda, gospođa, ja ne znam sada to, ne mogu da tvrdim, pri jelu možda guta hranu, možda uzima vazduha, možda... Ima tu mnogo toga. Drugo, i vreme uzimanja hrane, trajanje obeda i to utiče također na... I još jedna stvar, ako sam prekinuo, ta nadutost stomaka i ti gasovi, da li su posle obroka, ako jesu posle obroka, znači žena treba da ide na prvo detaljan pregled, da nije intolerantna na neko nešto. Mogu i sigurno, znači što čime se hrane. Jer pre nije bilo... Svi priča o tom glutenu, pre se jeo gluten, naravno, ali i ovaj savremeni način života i sve kako se proređuje, kako se prerađuje to brašno i tako ostalo. Stvarno, deca su mnoga, stvarno alergična na gluten, imaju problema s time. 1 do 2% dece je to sada već, a to će sigurno da se povećava. Znači, žena ima 67 godina, prvo treba da je jedan lekarski pregled, dobar, kod gastroenterologa. To je internista koji se bavi time i da vidi da li je žena alergična možda neki vid ishrane, da li ne, da li ima neki sindrom, da li ima neke probleme, pa onda posle toga se propisuje ishrana, ali postoji mogućnost da to njenom sindromu ili tom poremeću, možda i nema poremeću, ne znam, ali vrlo verovatno ima, ako je naduto i tako dalje, da i kako jede hranu i način i sve ostalo. A samo još nešto... Akupunkturu. Ne, ali prije ovoga pomenuo si nešto pa ćemo raditi to. Mnogi pominju gluten, ne znaju što je gluten. Ajde objasnimo ljudima onako najjednostavnije. Šta je gluten? Belančevina običnja. Tako, ja tu da ga kažem. Kolega, izvolite. Recite s tobom. To je belančevina koja je, mislim, isto tako neophodna organizmu kao i sve ostale druge belančevine. I jednostavno, ta pojava da sada postoje puno dece koji su rezistentni na to, je stvar nekog drugog uzroka, ne zato što je gluten sam po sebi toliko štetan. Pa 2%, 1 do 2% da je celo kolika. Pa izgleda da je genetski modifikovana pšenica glavni uzrok. Pa to sam te da pitao, znači nisu nekad, mi smo nekad, dok se nije znalo da gluten nije ga bilo. Da, da, tako. Izgleda da je genetski modifikovana pšenica na kraju balade. Bilo je raznih teorija svega, ali tamo gde se ne jede genetski modifikovana pšenica, tamo nema porasta. Nema problema, da. Da, tako da izgleda da je malo zamajavali su nešto. Cilijaki, ne. Da li se radi u anesteziji, akupunkturu? Učinkovitosti, kažu Hrvati, akupunkture. Kineske medicine. Kineske medicine. Pa rekao sam još to u početku, da je najbolji... U kineskoj medicini, recimo, u njihovoj kulturi je bilo zabranjeno kada neko umre da se radi otvaranje, da se vidi gde su organi i tako dalje. Oni su to radili po nekom iskustvu. Tako da kineska medicina u mnogome pomaže kod raznih stanja,
poremećaja, ali negde i ne može na onda pomaknu. Neko ima, oni su sve lečili, Kinezi sve su nekada lečili tradicionalno, pa kad neko ima i akutnu upalu slepog creva, oni leče tako, ali nisu imali načina drugačije. A akutna upala slepog creva se rešava operacijom, ne postoji drugi način da ga reši. Pa zato je taj, upravo kad se napravite pravi spoj zapadnog i tradicionalnog. Ako je vreme za ovdje, spoj jedno i drugo. Ja sam baš završio specijalističku školu kod profesora našeg Svetske medicinske akademije koja je 1976. godine donao akupunkturu iz Kine i ona je priznata, akupunktura je priznata u savremenoj medicini, naročito u fizijatriji, kod bolova, kod nekih povreda, a takođe su rađene i operacije sa akupunkturom bez analgetika u anesteziji. Ja sam moram da kažem, ja sam od oblika imao povredu ramena. Imao sam stalno tu hroničnu i kod doktor Kivese sam išao. Stvarno sam sredio ramena, više igram od bojku redovno. Kako ne? Pazite, ako je Američka akademija za lekove, to je valjda najkonzervativnije nešto na svetu što postoji. Oni ne priznaju ni biljke, ništa ne priznaju sem lekova. Fitomedicina. Ništa, fitomedicina, homeopatija, ništa ne priznaju. Oni su najkonzervativnije na svetu koji postoje. Ima i razloga do duše. Pre neki dan čitam da imaju 22% akcija razne farmaceutske firme u znak za Hongkong, što bi rekli. Ali kad su oni prošle godine priznali akupunkturu, jer kad je počela ova funkcionalna magnetna rezonanca, da mi možemo da vidimo tačno šta se u mozgu događa, ne ono da napravimo snimak, nego da vidimo koji delovi mozga, gde tu protiče krv, šta se fiksira, pokazalo se da akupunktura ne samo što deluje to, to se znalo da može da se radi anestezija, da ublažuje bolove i tako dalje, pokazalo se da može da leči. Da menja strukturu mozga, recimo, na primjer. Ja sam bio zaprepašćen i uspio sam da dobijem od njih... Kinezi su vrlo interesantan narod. Pokušavam sad da dobijem časopis. Prošle godine izašao jedan ceo broj časopisa Kineske akademije nauka o sodi bikarbonu u lečenju karcinoma. Znam da kolege to moje ne prihvataju, ali znači ako... Na kineskom, to je problem u stvari. Mislim, tražim prevodioca sad za kineski da mi to prevede. Znači, njihova akademija nauka Kine, koja... Oni su izuzetno iznapredovali u biomedicinskim naukama, izuzetno, mislim, verovatno ovako idu. Imaju i novca i kadra i što bi rekli. Ceo broj je tematski posvećen akupunkturi, jedan broj, sledeći broj je posvećen sodi bikarboni. I fascinantni su... Da, toliko sad plasiraju tu sodu bikarbonu za svašta, mislim, za ne znam, za lice, za bore, za unošenje organizma, za... Pa ne znam za to, ali tumori koriste jako mnogo šećera i kako koriste mnogo šećera stvaraju kiselu reakciju. Upravo to... A ta kisela reakcija njima odgovara i to je sredina koja njima odgovara. I potpuno je, možda to ne leči, ali u svakom slučaju pomaže što mora. Pomaže sigurno. Kaže, važnije je da kuće ima džak sode bikarbone nego hleba. Evo imamo samo nekoga na... Ali imamo nekoga na vezi, nemamo sodu bikarbonu trenutno, ali sad šta ćemo? Izvolite. Izvolite, dobar dan. Halo? Pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. Posebno bih pozdravila doktora Nestorovića koji mi je pomogao da izlečimo sina 90. godina. 1991. Dobro, kad je bio mlad doktor. Dobro. Kako tek sad leči? Izvolite. Pa sad je on već veliki čovjek odrastao. Doktor ili sin? Moj sin, a doktoru svaka čast. Sve najbolje želim. Dobro, recite. A imam jedno pitanje za vaše goste. Imam giht i imam užasno različite teorije o lečenju ljudi bolesnih od gihta. Šta bi lekari preporučili i nutricionisti? Aha, znači i nutricionista i lekare. Evo, izvolite. Za gikt. Hvala puno. Da. Za gikt. Savremena bolest. Recite. Gikt. Da, čuo sam, da. Onko gikt je jako... Šta, hoćete da... Čuo sam, jedan moj prijatelj, rekao sam, meso mora izbjegava. Da, tačno, proteini treba da se izbjegavaju kod gikt. Suhomesnati proizvodi, sve ono što je prerada, to treba izbjegavati i tako dalje. Alkohol. Alkohol isto, da. Isto, to je... Pa dobro, čemu onda život, što kažu? Ne sme cigare, ne sme žene. Evo, gospodina Predraga, moram, kad već govorimo o ishrani hrani,
prosto toliko se forsira organska hrana. Šta u stvari znači organsko? Kaže, nemoj da jedeš, to to nije organski uzgajeno. Nemojte da jedete, ovo nije organski uzgajeno. Ali nismo samo govorili još lekari, ovoj gospođi, pa ćemo onda odgovoru na ovo. Da, da. To je divno pitanje. Rekao je, rekao je. Odgovorio je, da, pa zato sam ovo... Evo ja baš hvala na pitanje, kao da je poručeno ono što želim da kažem. Kod nas se upotrebljavaju, uobičajeno se upotrebljavaju izrazi koji su potpuno nelogični. Mi govorimo o zdravoj hrani, čak i oni neki, mnogi stručnjaci kažu zdrava hrana. Pa ne postoji zdrava hrana. Tako je, pravilno. Postoji samo pravilno, ispravna hrana. Higijenski ispravna hrana. Zdrava ne postoji, ne postoji ni bolesna hrana. A kad je u pitanju organska, to nije humano govoriti. Znači, mogu da se pravilno hrane oni koji imaju para da plate organsku hranu, koje je pitanje da li je organska, jer u ovom vremenu i u svetu u kome mi živimo, pitanje je uopšte kako može da se stvara organska hrana u normalnim uslovima. Ako je to u plasteniku, onda već nisu normalni uslovi, razumete? Nedostatak prave slučaje svetlosti, odnosno zračenje itd. Prema tome, dobro je da postoji ta hrana koja se pravilno uzgaja i koja je higijenski ispravna, ali da li je to baš organska hrana, nešto što će da nas spase život, ja mislim da nije. Da, pa znate kako odete na pijac, vidite organski ono, sada više nema što repica organska. Ja mislim da to više nađu. Stavi za svakog drugog. Ja mislim da je to više marketinjski potez nego što je to nešto u vremenu u kome mi živimo. Normalno da jesam za higijenski ispravnu hranu i da je to prvenstveno preoshodno da čovek se koristi tom hranom. Ali da to mora da bude organska hrana, bilo bi dobro da postoji, ali nije postojala ni pre 50 godina. Sve će bilo nešto zagrada. Pričamo sve vreme o iskrenama, treba jesti na 2 sata, na 3 sata. Pa da. Kako vi, muzičari, da. Muzičari, da. Muzičari, da. Kako je turneje? Redobno. Kako se hranite? Redobno, ne piju. Stvarno, kako je tamo? Ja sam gledao sam se jedno vreme putovo sa njima. Kako je tamo? Pa gledam na granici, na haubi, pašteta i suh hleb. Ja nisam zaraženo. Zdravo se hrani. Ne pretendujem da sam doktor. Nisam doktor, neuk sam. Iz hipohondrije neću ni da znam ništa. Ali imam jednu seljačku logiku. A to je? Ako se u zezanju, smehu, kakav je uvek kad putuju muzičari, jede bilo šta, organizam ima jedan mehanizam da luči serotin ili kaseratin, kako se već zove. Serotonin. Koji rešava mnogobrojne probleme, čak i sa neispravnom hranom. Nikad nismo posle dobrog zezanja bili bolesni ni od čega. Da li je ovo glupost ili nije glupost, ja to ne znam. Uglavnom, sa prijateljima cum amicis in silva eramus. Sa prijateljima je život mio kad je smeh u pitanju. Pa nije glupo, naša energija je osnovno svega. Pozitivna energija je osnovno svega. A ne mogu da kažem, što je zanimljivo gledalcima, da samo napomenem da sem onog pravilnog mršanja što sam rekao, da se gubi mast, da se gubi mišići, voda, vitamini itd. I kad kažu, a šta da jedem? Kad neko kaže, ili kaže, ja jedem samo zdravo. Evo vidi, samo zdravo jedem. E, to sam imao često, kažu, zašto pojao sam ovo integralno, pa ovo, pa ovo, pa ovo, pa ovo. Pa vidite, ako čovek gleda samo da smrša, on može da smrša i na gaziranim pićima i na pici, ako unosi manje nego što troši. A može da se mogu i na najzdraviju hranu na hrani na svetu, ako unosi više nego što troši. Znači, suština, apropo te žene što je bacala sa strane. Znači, suština je, stavljala sa strane, ne bacala. Znači, suština je u tome da čovek treba da zna šta unosi u sebe. Hipokrat, otac medicine, čiji smo mi zakletvu polagali, on je u 5. veku pre nove ere rekao, neka ti tvoja hrana bude tvoj lek i neka ti tvoj lek bude tvoja hrana. Ali je još jedna bitna stvar, verujte mi, u vezi sa ishranom. Najvažnije je način pripreme hrane. Hrana se, ja se slažem s kolegom, slažem se oko ishrane da postoji pravilna ishrana i nepravilna ishrana. Nepravilna ishrana što hemijski i što nije svim tim
pregledima i tako dalje nije dozvoljena. Pravilna ishrana, ali postoji nepravilna ishrana. Neću jesti puno masnu hranu u velikim količinama, punu hranu koja ima puno zasićenih masti, koja ima u sebi dosta stvari koje nisu pravilne. Kulinarna obrada, praktično. Tako je, obrada. Postoji, uz dužno poštovanje, ja moram sada da odbranim ljude koji se bave organskom ishranom. S jedne strane, kolega da vam kaže, znači postoje tačno evropski zakoni kako se pravi organska ishrana. Ali to što ste vi rekli u vezi sa organskom ishranom, ajmo organsko, to je skupa ishrana pod jedan. Pod dva, ona je vrlo malo zastupljena. U Evropi je ta ishrana zastupljena u najsavremenijim društvima 5-10%, a ne kod nas. Ali ovdje kod nas postoji, naravno da postoji organska ishrana, pošto poznajem dosta proizvođača koji to rade na taj pravi, ne, ona je skroz organska. Ako je prošlo sve te sertifikate, postoji tačno kako se zemljište obrađuje, koliko treba da prođe godina se to zemljište obradi, pa se onda meri tu radijacija, čuda, sve ostalo. Pa onda nakon toga, kako se to kad se očisti, kako se to sadi, glavna stvar protiv bubica i protiv svega toga spominjali smo i u stvari soda bikarbona u toj organskoj hrani i dobija se organski proizvod. To postoji. E, a ovo što sam hteo da se vratim sad, izvinite, znači, bitan je način pripreme hrane. Ako i najzdraviju hranu pripremate na pogrešan način, to vam je gore nego neko koja nije toliko zdrava pripremate na pravilan način. Šta bi to bilo, recimo, pogrešan način? Evo, recimo, da te pitam, evo ovako, jedno blic pitanje. Kada uzmeš vodu, tako, koja je provrila, dobro, i staviš kesicu sa čajem, filter, nebitno, dobro, je li tako, šta ti radiš? Sačekaš 5-10 minuta, tako, i popiješ tu, popiješ čaj, tako. Da. Kako obično pripremamo i kuvamo, recimo, hoćemo da izbarimo krompir, šargarepu i tako dalje. Mi uzmemo i stavimo u vodu, je li tako? I onda kada mi to, recimo, pripremimo u vodi, onda kada obično uzmemo taj krompir, šargarepu, šta sve ide, tako, kao imamo kuvanu, i onda to posolimo i tako dalje, a tu vodu bacimo. To je taj čaj. To je ostalo. U vodi je ostalo sve. A mi onda uzmemo jednu sumu materiju. U stvari uzmemo ništa. Uzmemo ništa. Znači, ono treba koristiti za supu. Ali, naravno, vidi. A onda, kada pripremamo meso, obično stavimo, evo, recimo, 300 grama, stavimo čuritine, stavimo na tiganje, tako. I stavimo ove koje se zove i na ulju to napravimo, ili tako? To 300 grama mesa postane 200-150. Na visokoj temperaturi, denaturacija proteina već na 75-80 stepeni. Ili tako? I šta se dešava? Dešava se da to meso izgubilo i svoj miris, i ukus, i boju, i nutritivnu vrednost. I nutritivnu vrednost. I ono što je najgore, u tom procesu kada se pravi to na tiganju, to je neke stvari koje bi trebalo da menjamo, ali to treba da prođe vreme i vreme, jer naša tradicija je nešto drugo. Šta se dešava, recimo, šta najviše ljudi vole da uzmu, recimo, kada se ispeče meso na tom tiganju, u tom visokoj temperaturi? Močica. A to je akrolein, da vam kažem. To žuto i to što je najslađe. To se zove akrolein. Jedna od najkancerogenijih materija koja postoji. Zaista? I najlepši. I najlepši. A mene je kaj dojma mene, ali verujte mi. Ja ne znam, postoje, postoje posebne moči. Evo vidite, postoje. Ne, ali ta moča može da... Izvinite, molim vas. Ne, nego ono što se nakvata na tiganju. To je kod ulja. To je kod ulja, a na masti ne. A ne mast. Ali sasvite me sada. Da bi se razumeli. Samo ne. Postoje... Ne možda reklamiram, tako niti želim da reklamiram. Da. Radi se o tome, postoje posebno posuđe na kojoj priprema hranu, gde se bez vode... I bez ulja. Bez vode i prvo bez vode priprema to bareno povrće na određenoj temperaturi, gde se bez ulja i bez visoke temperature ispeče to meso i postoji ta moča
koju možemo i koja je najlepša. Znači, postoje posebno, posebno traje godinama. Sada imamo nekoga na vezi, imamo nekoga na vezi. A to vam kaže, znači, način pripreme hrane je dokazano. Da, to je posuđe izuzetno skupo i nemoj da mi ubije želju za voćom. Halo, nije skupo. Samo da kažem, nije skupo, jer ti traje generacijama. Izvolite. To da, ja se slažem. A, otiša gospođa. Sad imamo zanimljivo kako pripremam nešto kad ostane sam. Ja sam 15 godina držao pečenjaru. Da vidimo Zahara kako pripremam hranu kad ostane sam. Iskreno... Odeš u samom poslu. Ja čoveka koji ždere sve što vidi zove organgutan. Ja sam čovek koji kad oseti glad, ono što mi pri ruci uzmem i jedem. Jer ja mislim kako da napravim hit i glavno je da me blagoutrobije ne smeta. To je pogibeljno nutricionističko-medicinska stvar što se po mom lepom licu i vidi. Dobro. Ništa nema gore nego biti poluučen. Ništa nema gore nego upozoriti još na jednu stvar. Da sami čitamo na YouTube-u i lečimo sami sebe po onim upustima koji nam siluju, recimo. Da li su to kompetentne stvari? Uglavnom nisu. Da li su proverene? Uglavnom nisu. Nisu potpisane. I ja mislim da je to jedna nelojalna konkurencija koja šteti pre svega konzumentima. Da li je ovo tema za priču, ja ne znam, ali mislim da jeste i tekako. Samo jedna stvar, samo jedna stvar. Što kažemo i što je kolega rekao i ti Vanja, e pa nije bilo, nije bilo. Prvo, nije bilo toliko populacije u svetu. Sad imam preko 7 milijardi ljudi. 7,5 milijardi ljudi. Tako, 7,5 milijardi ljudi. Pod jedan, pod dva. Nije bilo toliko potrebe za hranom u ovom zapadnom delu sveta, mada drugi deo sveta gladuje. Sad da ne pričamo o tome. Genetski modifikovana hrana koja je uzrok, apsolutno uzrok mnogih stvari što nisu dobre, ali ovaj... Ono što sam... Čekaj, sad sam nit izgubio nešto u vezi ovo što sam vidio. Govorimo o kompjuterskim... Ne, ne. Radi se o tome da... izgubio sam nit. Ne vredi. A mogu ja sam izgubio sam nit. Znači, trebalo bi insistirati da jedemo hranu koja raste oko nas. Bro. To je velika greška. To, mislim, lepo je pojesti nekog egzotičnog voća i tako dalje. Pazite, mi smo evoluirali ovde, na ovoj teritoriji, hiljadama godina, naša creva, naše bakterije u crevama. Mi imamo tenzije. Recimo, na primjer, moderno je ovo, jedu alge, je li tako? Da, strašno. Mi nemamo enzim za alge. Znači, možda jedete alge, mislim. Kao da ste jeli plastični. Ali ljudi to ne shvataju. Nema nikakve veze, razumeš. Japanci imaju. Japanci imaju gen. Oni mogu da vare alge. Pa i goji. Da. Ali hoću da kažem, ja užasavam se toga. To je pomodno sad, ono, pa kao uzmite, mislim, malo ovoga kivija, pa ga pomešajte sa mangom, papajom, mislim, i dodajte, ne znam. To nije naša hrana. Došlo iz prašom Amazona. Da, ali Japanci se izuzetno zdravo hrane. Ja sam imala priliku da probam njihovu kuhinu. Ali oni se hrane prema njihovim... Naravno, to što sam rekla. Ako sam ja navikla na sarmu i čvarki, slaninu nemamo. Imamo sad, stavljaju štapić u sarmu, to se zove sarmole. Da, sarmole. Evo imamo na vezi nekog, izvolite. Dobar dan. Halo? Ste još na vezi? Dobro, nisam. Malo pre si obećao recept za 500 dinara, je li to moguće? Za 500 dinara? Za 500 dinara, da. Ručak, da vidim. Evo jedan zdrav, fantastičan recept za 500 dinara i jeftiniji. Obari se pšenica. Čekaj, za koliko to osoba? Pa, za koliko hoćeš, može i za 4. Evo da vidimo za 4. Za 500 dinara za 4 osobe. Dobro. Obari se pšenica. Dobro. Obična pšenica. Žito, što bi rekli naš narod. Nasecka se crnog luka. Šargarepa se izrenda, pomeša se sa tom pšenicom, u to se stavi tunjevina ili sardina, izruči se onako sa sve uljem, izmeša se i jedna salata i to je fantastičan recept. Kiseli krasačić, malo i limun. Ja sam pred za ono patak i karavan, 180 dinara, dva. Evo još jedan ono i to je ispod 500 dinara. Znam jeftiniji. Ja znam jeftiniji isto. Može jeftiniji, ali. Jeftiniji obrok izaće sutra u 7 sati na glasanje. Ja. 4 puta možda se poslužiš. Jedan kod gospodina žutog, drugi kod zelenog, treći kod belog.
Ja sam ipak... I još nešto. Kupus košta smešno danas koliko košta... Glavica kupusa. A kupus, upravo kao što je doktor rekao malo čas, je fantastičan namirnica. Ali koji ste rekli razmer? Pazite, to je glavna antikancerska... Glavna, upravo sam to treba da kažem. Zato što ne treba razmer. Nema razmer. Samo jedan po jedan, molim vas, dogrezne u vodi. Opet ista priča, kaže brokoli. Ne. Brokoli. Kupus i brokoli, to je isto, to su krucifere, to je potpuno ista stvar. Ali nekako kupus ne deluje sofisticirano kao brokoli ili briselski kelj. Da, i su važne razmere, doktore. Pa jes, koliko kupusa, koliko vode. Šta imaš za ručak, imam kupus. Ne, ne, vode. Imam briselski kelj za brokoli. Evo imamo na vezi nekog, izvinjam se, izvolite. Upravo to. Izvinjam se, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja sam u programu. Jeste, gospođo. E, slušam vas svaki dan i mnogo vam je fina misija. Hvala. I pitala bi samo doktora, malo pre je on objašnjavao za kupus za ovu bakteriju heliko. Da, dobro, dobro. Koliko dugo bi to trebalo piti da bi se to... Dobro. Pa 4-6 nedelja minimum. Koliko? 4-6 nedelja minimum. 4-6 nedelja. Ništa ne ide. Dotle može da se pandrkne. Da se pandrkne od kupusa. Evo, od nedelje. A recite mi, kad smo već spomenuli kupus, ajde da govorimo o tim kiseo kupus, njegove vrednosti. Pazite, sve interesantne priče. Znači, sve što ima sumpor, to je antikancersko. Znači, beli luk, crni luk... kupus i tako dalje. U kupusu je taj sulforafen, to je sad definitivno potvrđeno kao glavni preventivni lek za ovoga. Mi imamo najjači antibiotik, slušam stalno, kaže, nema antibiotika novih na tržištu. Imamo najjači antibiotik, zove se alicin iz belog luka. Najjači prirodni antibiotik koji postoji na svetu. Alicin, da. Alicin. Normalno. Glavni tumorski, antitumorski agens. Jevreji pare uzimaju, oni leče tumore belim lukom, mislim. Doduše, postoje neka tehnologija, što bi rekli. Resveratrol iz grožđa. Da, na tome sve što smrdi na sumpor. A kako se taj luk spremi? Progutaš ga sa čašom vode? Svež, mora svež. Nema nikako prženje, nema nikako... Svako jutro progutam čajn luka sa vodom. Kaže, progutaš da ili da se nas... Pogledaj to. Dobro, javio se da momak nije hteo ovo, možda za tebe pitanje. Izvinjam se, pošto se to čuje sve što razgovarate, međusobno pokrivate razgovor. Jedan momak je zvan i teo da se predstavi. Kaže, izuzetno je mršav, sad kakav mu savjet dati, treba... Šta da radi? Izuzetno je mršav. Mršav, da. Pa to je genetska stvar. Znači, suština je u tome da neko stvarno ima ljudi koji imaju takav metabolizam da jedu svi i svašta, ali u genetici da mu je deda, baba... On pita da li samo hrana i trening ili jedno i drugo? Ne, on mora da poveća unos proteina, znači što više salate, mesa, nije salata protein, nego je meso protein. I da ima treninge koji dovode do povećanja mišićne mase, a to je teretana. To je bilo nešto reči što je rekao da li je bolja teretana, da li je bolje... Šetnja. Zavisi o čemu razgovara. Recimo, ovom dečku više bi prijala... Kombinacija je uvek najvažnija. Kad na koju god fizičku aktivnost pomislite, možda smestite u tri grupe. Prva grupa je mišićna fleksibilnost. To su veže pilates, joga, stretching. Druga grupa je kardiovaskularna izdržljivost. To je fudbal, košarka, planinarenje, trčanje, bagmito, tenis, šetnja, aerobik. Treća grupa je mišićna snaga i izdržljivost. To su vežbe s opterećenjem ili neke druge veže s opterećenjem. Da li je to teretana, da li ti radiš. Veže s opterećenjem, to je treća grupa. E sada, recimo, zanimljivo je kada... Evo, recimo, za žene jedna stvar. U menopauzi 8:1 je veća šansa obolevanja od osteoporoze kod žena nego kod muškaraca. Tako ne, do 8:1. I onda ona kaže, ja sam fizički, imam gospođe koja dolazi, kaže, ja sam fizički aktivni, idem svaki dan u šetnju. To nema niko veze sa osteoporozom, jer ti moraš da imaš veze sa opterećenjem. Jel vidite, ja kad uzmem, recimo, i podignem, evo sad ovo sveću, moji mišići, ligamenti, tetive, kažu, moj gazda diže nešto teško, kosti, kažu, diže gazda nešto teško, i onda kosti postaju gušći, mišići jače, ligamenti jače, i to je borba protiv osteoporoze, recimo. A uopšteno, kada pričamo, evo da samo govorim o ovom dečku, znači, iz ovog dečka je da ima šetnju sa teretanom, da ima kod obog trenera, znači da ne radi sam, nego da je kod osobe koja je kompetentna, zato to je profesor fizičke kulture ili sportske akademije, neka već šta je završio, i da dobije trening za povećanje mišićne mase. Uz to ide i ishrana.
uz to ide ishrana. To je za njega. A globalno što tiče fizičke aktivnosti, koja je najzdravija fizička aktivnost za sve gledalce koji nas gledaju, je šetnja. Zašto šetnja? Zato što prilikom šetnja pozitivno utiče na lokomotorni sistem, znači koste, mišiće, ligamente, tetive. Šetnja pozitivno utiče na vaš kardiovaskularni sistem, srce i krvne sudove, na vaš respiratorni sistem, pluća i disajne organe. Prilikom šetnja ne treba posebna oprema, trebate biti adekvatno obučeni, odnosno na vremenske prilike, adekvatno obučeni, ne pretoplo, ne premalo. Zatim, trebate šetati, nećete u najzagađenijim delovima grada. I šetnja je dobra jer je mnogo manja mogućnost povrede nego trčanje. I sad neko hoće da se bavi fizičkom aktivnošću, ima, ne znam, 15-20 kg viška, on odmah krene na trčanje. Apsolutno greška. Znači, šetnja najzdravija. Rekao sam zbog čega. Efekat je često veći nego trčanje. Apsolutno, i što se tiče šetnje, da vam kažem, znači šetnja pod jedan, pod dva. Koja šetnja? Šetnja u zoni zdravlja. To je šetnja kad ostavite malo oštrije disanje i malo ubrzaniji srčani rad. Ako prilikom šetnje ne možete da dišete i hoće srce da vam iskoči, to je prejako. S druge strane, ako non-stop razgovarate, to je preslabo. Šetnja u zoni zdravlja je šetnja kad ostavite malo oštrije disanje i malo ubrzaniji srčani rad. Mi medicinski to kažemo 220 minus godine, 60-70% toga. Znači, rekao sam zonu. Koliko šetamo? Prvih 5 minuta šetnje. Imamo laganu šetnju, zagrevanje, warm up. Da napravimo zagrevanje, uradimo par vežbi rastezanja i onda idemo 30 minuta brze šetnje i posljednjih 5 minuta opet tako usporavamo. Jako je bitna stvar, i to treba da kažemo, da mi samo pričamo o ishrani, ishrani, ishrani. Zaboravili smo jedno, niko nas nije ni pitao. Pre šetnje čaša vode, za vreme šetnje na svaki 2-3 minuta pogutalj vode, na kraju šetnje opet čaša ili dve, zavisi koliko ste izgubili prilikom šetnje. Jer ono što organizam ne može, mi možda taložimo i masti, naš organizam je sklon da taloži masti i sve to, a mi nemamo rezervu za vodu. Voda je jednako život. Ne postoji gotovo ni jedna fiziološka reakcija u telu koja se odigrava bez tečnosti. Kod beba procenat vode je 80-90%. Znači, kod nas starijih procenat vode treba bude kako si stari, manji procenat vode, ali procenat između 60-70%. Koje vode, doktore? Koje vode? Mogu samo još nešto, ako se ne ljutite, da dodam ovo što bi prijavite. Znači, ovo što ljudi obično ne znaju, pri minimalnom ili laganom fizičkom naporu ili šetnji, organizam za energiju troši masti. A pri povećanom naporu troši ugljene hidrate. To je ta zona zdravlja. Da, upravo je to velika zabluda kod ljudi. Kaže, ja ću sada, upravo što je doktor govorio... Fat burning zona, 60-70%, to je taj osjećaj. Ja ću kada sada počnem naglo da trčim, pa ću brže da oslabim. Ne, naprotiv. On tada ne razlaže masti iz potkožnog tkiva, nego uzima ugljene hidrate. I još jedna, samo da kažem, pa ja nemam vremena da šetam 45 minuta sat vremena. Čekaj, pitam ovoga, zašto ide ovaj čovjek stanuje? A ne, ali da vam kažem samo, da kažem nešto, Vanja, samo završim. Znači, ono što sam ja empirijski dokazao na 5000 žena, većinom su kod mene žene, 5000 žena su najdu u principu s kojima trenutno sad po mojim klubovima, kada kaže, nemam vremena da šetam sat vremena, pa nemoj. Ajde u toku dana, ti mikrociklusi, mikrošetnje, čak sad se to dokazuje da velika su istraživanja oko toga da ti mikrociklusi imaju više efekta nego jedna šetnja o sat vremena. Samo bitno ti mikrociklusi budu u zoni zdravlja. Sad nekaj, recimo, kamerman hoće da popije vodu, on ovdje je prošlo u toj zoni zdravlja i vrati se. I tako ti mikrociklusi više efekta imaju nego jedna šetnja od sat vremena. A kao što su i stari doktori preporučivali ranije, kod pacijenata, naročito koji ima problema sa srcem, sa šećerom i tako dalje, da šetaj dva puta dnevno. Dva puta dnevno, ujutro i popodne na šetnju. Tako su i oni delili. A ovaj, evo, završavam samo još jednu stvar. Šećer jednako smrt. Ne treba izbjegavati, ja volim slatko, treba čovjek sebi da dopusti, da jedi. Svakih 10 sekundi u svetu po jedna osoba umre od dijabeta ili posljedice dijabeta. Izvinite. Izvolite, imam nekoga na vezi, zato sam sve vreme prekidao. Izvolite. Halo? Halo? Da, izvolite, izvolite. Izvinite što ste čekali, mislim da je bilo korisno. Ništa. Ok, izvolite, hvala. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Sam u problemu kod Vanje Bulića. Jeste, samo utišajte televizor, u tome je problem. A, dobro, dobro, utišat ću ga. I recite. Zato što ne mogu da shvatim da sam uspela da dobijem čovječa. Jeste, izvolite. Evo.
Ja nešto ne zavislava ove. Pričajte, čujem vas ja sve vreme, govorite. A trebalo li da pitam doktora, gastroenterologa? Dobro. Da pitam doktora, imam problem, radila sam endoskopiju 11.8. i zbog helikobakterije, međutim, doktor mi je pronašao da se radi verovatno i o baretovom jednjaku i ponovo imam zakazanu endoskopiju, tu mnogo što još piše, pa sam htela da vidim kakav je to u stvari problem i koliko je to opasno. A izvolite, doktor. Nisam baš sve čuo, ali prvo ta priča o helikobakteru. Helikobakter 70% ljudi ima helikobakter u želucu. On nije sam po sebi problem naš. On je problem za određene ljude. Mi imamo šta hoćeš u organizmu i ne izaziva sve to bolest. Mi ne eradiciramo helikobakter zato što ga imamo, zato što ga većina imamo i znamo da ga imamo 30.000, 100.000 godina unazad. Nego ako on pravi probleme, mislim, znači, kod nas stalno svi vade antitela na helikobakter. To ono izvadi krv, kaže imam antitela na helikobakter. U što si nešto pronašao, pa 70% ima antitela na helikobakter. Jel imaš ti čir na želucu, jel imaš promene zbog helikobaktera, to ne može tako sustaviti, to se radi onaj test disanjem i tako dalje. Prema tome, to sa helikobakterom je opet jedna manija, jedna vrsta manija. Ne treba i kod svog lekara otići na rad. Naravno, ali evo, da dodam samo ono, ja sam jako razočaran, moram priznam, medicinom. Znači, mi smo sad dobili neke standarde od Amerikanaca i svi smo kao sumanuti, još ćemo suteramo u te standarde. Znači, u Kopenhagenu postoji studija koja traje 40 godina na milion stanovnika. To valjda samo mogu Danci da urade na svetu. Koja je pokazala da oni koji imaju nešto malo više kilograma od idealne težine, žive 6% duže, imaju znatno bolje zdravlje, zato što imaju rezerve masnog tkiva, ovo što smo pričali malo pre. Ne mora da budete manekeni, ne mora da budemo svi mršavi. I ne treba. To je još jedna stvar. Ne treba budu gojazni. To je druga stvar. Ne treba biti gojazan. Ali neka kila gore-dole, zašto biste bili svi skeletizovani po Bogu? Tako je. A znate kolega, zbog čega je to još? Samo da vam kažem, zbog čega je recimo što su... Naučno je dokazano da ljudi koji imaju taj par kilograma viška, ali znate, Švedska, Finska, Danska, to je populacija gde najviše su fizički aktivni ljudi. Tamo je fizička aktivnost bitna. Naučno je dokazano i ako imaš par kilograma viška, ali ako imaš redovnu fizičku aktivnost, samo da je umerena, redovna, ta fizička aktivnost ti pomaže, znači dokazano da imaju manji stepen rizika od bolesti i od smrti nego ljudi koji nemaju više kilograma, ali nemaju fizičku aktivnost. Moram pitati nešto fizičku aktivnost i zato bitno. Reci Zahar. Fizičku aktivnost i zato bitno. Moraći biti zato što ima... Apsolutno. Izvinjam se, samo moram Zahar. Ti stanuješ pored reke Save. Tako je. Koliko koristiš ti to za šetnju? Čuo si sve kako treba koristiti. Nema ništa lepše nego uz reku šetati. Pre svega, reka ima svoju cirkulaciju vazduha koju ubrzava tok. Dobro. Znači, to je jedan odžak kroz koji se filtrira vazduh, ne zato što reka u blizini posvežava, nego to je jedan tunel koji vuče... Cug. Cug, kako bi rekao Vuk Karpić. Kao odžak. Kao odžak. Zbog toga su pored reke zaista... Koristiš li to, Zahar? Ja koristim stalno. A srećaš li tamo svoje kolege? Srećem, kolege, pokojni Milosav, pokojni Živko. Imao sam jedan slučaj, moram da vam kažem, jedan zaista tragičan slučaj. Ja volim da se šalim jer smatram da je emisija bez malo smeha. Mene se i ovu lepu damu doveli kao potpuno nekompetentni. Ne, ali uživate. Dugo pitao šta će vam učenim glavom. Kako da ne. Međutim, ja se trudim da napravim od ovoga malkice iz smeka. Nećete mi zameriti. Ne, ne, izvoli. Imao sam jednog čoveka koji je držao teatar na Savi. Izuzetno visok set čovek, reklo bi se funkcionalan u svakom pogledu, uprkos 75. i 6. godinama. I stalno je trčao u kratkim pantalonicama, nenormalno za njegove godine. Ja nikako da mu kažem, čoveče, meni se čini, ja sam laik, da je to opasno za tebe. Ne, to ja 4 puta. Jednog dana dolazim, on je stao, pao i na mesto ostao mrtav. Ne treba preterivati. Pretirana fizička aktivnost. Ni to nije dobro. Imao je Zuko Džumhur jednu sjajnu priču u politici. Da mi ispričam divnu priču u politici. O momku, jednom gospodinu iz Sarajeva.
kaže, po njemu su navijali sat kad prođe ovaj, baš čaršijom. Kaže, on je znao se tačno kad uzima koji obrok i u koju kafanu ide za koji obrok. Znalo se koliko puta godišnje ovaj, ide u banju. I znači sve najnaj kaže i posljednja rečenica je umro si Roma u 27. godine života. Eto, tako se to dogodilo. Kako se ti hraniš pa imaš tu kilažu koju imaš? Dobro, ja malo i onoj genetski što kažu. Ja mislim da ipak u svemu ima genetike. Dosta genetike. Nisam sklona gojaznosti. Jedine neke kilograme koje sam bila dobila to je kada sam prestala da konzumiram duvan, cigarete. E, tada sam dobila, iako nisam ništa grickala, iako nisam, prosto je metabolizam tu negde spavao ili usporio se. Nikotinski receptori. I nisam držala, znači, dijete nikakve. Prosto je samo od sebe, mojim načinom ishrane, znači ja se hranim, ja kao mala nikada nisam doručkovala. Sem flašice mleka i kad su mi zapalili cuclu, jer sam bila četvrti osnovne, pa su mi izgorili cuclu, prestala sam da pijem mleko, jer ga i danas dani ne pijem više. Ali, znači, nisam navikla na doručak i prosto ne volim da doručkujem. Ali imam svoj neki ritual, ručam normalno, večeram normalno, uzimam slatko, ali kad moj organizam oseti potrebu, zato sam i htela da pitam da li kada se hoda, ja, na primjer, moj organizam posle ručka, kada sve odradim što treba, operem sudove i sve sklonim, znači traži... Ima potrebu za slatko? Ima potrebu da izađe napolje, znači da hoda. Obavezno. Znači ja ne mogu da spavam posle ručka. Ali jedno pitanje, volite, Vanja, prosto. O svemu smo pričali, osim mi smo 22. vek skoro na pragu. Koja je uloga seksa u svemu? Velika. Velika. Velika uloga. Za zdrav način života. A niko ne... Da. Da li pričate? Pa nismo pričali, niko ne pitao. Ne, da vam kažem, pošto priču završavamo emisiju. Htio sam da pitam nešto. Pričali smo, počeli smo o lepoti. Sve vreme što govorimo, u stvari govorimo o zdravom životu, je lepote u zdravlju, pre svega, je li tako? Upravo. Kako da ne? Htio sam tebe pitao. Zašto najlepša žena ostaje neudata? Pa zato što ih niko ne shvata ozbiljno. Zaista? Da, niko ih ne shvata ozbiljno. Niko ne shvata da ispod te lepote tih žena postoji nešto što je mnogo snažnije, kako je Zahar rekao, to je ta dobrota, prostodušnost, otvorenost, velika inteligencija. Znate, lepa žena nikad nije se bavila drugim ženama zato što je svesna sebe. Samo manje lepa, ajde da ih tako nazovem, ili nema ružnih žena, manje lepe žene su se uvek bavile drugim ženama. I upravo zbog toga. Tako da i muškarci i velike... Pa ne, muškarci, ali greška. Naravno se plaše lepe žene. Ali to je greška. Lepe žene unose nesigurnost kod muškarca. Ima ona srpska poslovica, lepa žena svačija žena. A ne, evo, ja odmah moram... Ne govorim da se ja slažem s tim. Ali znate zbog čega, doktor Nestorović, ja moram da vas demantujem, samo kratko. Ne moraš kratko, reci. Lepa žena nema potrebu da svom muškarcu dokazuje preko drugog muškarca da je lepa. Ona ujutru ustane, pogleda se u ogledalo, umije se i vidi da je lepa. To je greška muškarca ili pogrešno misli muškarac. Manje lepa žena uvek ima potrebu da se dokazuje svom muškarcu i svim ostalim muškarcima tako što će koketirati sa ostalim muškarcima. Svaka žena treba da ima dozu kokete u sebi, jer to je njoj svojstveno, jel? Čekaj, evo vam zakon. Evo, pesma, gotovo. Reci, molite. Evo, pesma odmah. Da propevam. Kaže, jedini stvarni neprijatelj žena su žene. Da, pa to što? Dakle, ta vrsta ljubomornih žena i rekla si jednu zaista veliku istinu. Žene non stop se vagaju u estetskim preimućstvima, jer nema svirepijeg vladara od prelepe žene. I od svirepijeg? Svirepijeg vladara, ako dođe na mesto sa kog može da vlada. Pa to te kaže kad se spade, recimo, direktor sa daktilografinom, slugu da bi dobio gospodara. Tako je, hoćeš li slugu ili si gospodar? I si gospodar. Ja bi pristao budem sluga, ti. Nekaj ima nešto drugo. Ne, pa uvijek se ogleda žena u očima druge žene, znaš, mislim. A znaš šta, interesantno je to, uvijek kad prođe neka lepa žena, bilo kakav muškarac sa njom, nisi svi ostali kažu, gde nađe ono krete? Da. Imamo odgovor za to. Ja sam razmišljao, recimo, kad sam bio klinac. Što on jedini ima hrabrosti da priđe lepoj ženi. Kad sam bio klinac, razmišljao sam mi koji smo bili sportisti, ono kao, ja sam iz Požareca. I tamo smo važili kao za neke frajerčiće, ono. I sad kao je neka dobra naša vršnjakinja i ono, mi sad gledamo, kažemo, gde ću da priđeš da me, bre, odi, odi, održim do sebe. Pa to je zato što ste bili puni sebe, da. Ne,
jure me žena, ja pun sema. I uvek neki naši drugari koji nisu igrali futbol, koji nisu igrali košarku, koji su bili debeli. Ali oni su sigurni u sebe. Oni nemaju problem sa sobom. Nije, nego ne mogu šta da izgube. Pa da, idu, idu, direktno probaju. I to je to ženske kažu, kad mi niko ne prilaze, pa te nađe to. I trude se, trude se, trude se. On je jedini primjer u zraku. Ja opet moram da tem, ja jesam za ovo pitanje što si rekao, ostala sam neudata, ali ja mislim da sam najviše bila puta verena. I zašto se to ne ostvari? Zašto pobegnuti verenici? Zato što sam ja u panici, mislim, ja prosto sam... Jel ti pobegniš kao ona? Ja pobegnu. Julia Roberts, ona je malo dete za mene. Ona je mala beba bila za mene. Kako te gleda Zahar? Ne mogu da verujem uopšte. Pa danas ovde je... Sve što suknju nosi. A ja sam, da vam kažem... Muškarci beže, a ne žene. Ja sam naručivala čak i venčanice, znači zakazivala venčanja, pa sam bežala. Prema tome... Ja mislim da je ovo bio ukras naše emisije. Hvala vam. Ja sam bio levo smetalo, koliko sam uspeo da... Daj mi savjet, molite, pošto nikad nije kasno, objasnio. Savjet, da si mi tebe. Da se javim tamo, nikad nije kasno. Nikada... Ne veruj muškarcu koji se zaklinje u ljubav. Naravno. Koji se zaklinje u ljubav do groba. To ne postoji. Jer to je najveća laž koju samo političari mogu da izmisle. Onaj koji ćuti i slušate više od 10 minuta, taj je kandidat. Bravo. Dakle, ćutologa uzimaj, brbljivca. Da vam se zakonim svima, došli smo do kraja emisije. Zaista, hvala vam veliko, ali ima i jedna replika u jednom našem filmu. Ja mislim da je to Duško Kovačić i njegov scenarij. Nikad ne veruj ženi koja laže. Dakle, nikad ne veruj ženi. Hvala tebi puno. Na gledaocima, pravilan način ishrane i zdrava fizička aktivnost mogu da zamene mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni pravilno ishranu i zdravu fizičku aktivnost. Možemo li nutricionista da pitamo nešto? Goran i Šapuću kaže, nikad ne veruj ženi kojoj lažeš, kažu Goran. Kojoj lažeš, da. Gospodine, molim vas, kažite, da li je ova... vama zanimljiva lično emisija bila. Sjajna, sjajna. Ja bih samo dodao da sve ovo što smo mi danas ovde pričali, to bi trebalo neko odgovoran da razmisli i da počnemo da edukujemo decu, odnosno ne da edukujemo, nego da učimo decu od prvog razreda osnovne škole. Da kuvaju bre u školi. Da uče ono što su propustili da bi bili i srećniji, i lepši, i zdraviji. Pravi kraj. Hvala vam veliko. Evo, pošto je bilo emisija posle ručka, dakle, naredne subote isto jedna ovakva emisija, dakle, malo opuštenija, a svakim danom, kao što ste već navikli, posle ručka, u 15:30 od ponedeljka i po 14:00 će trajati emisija. Doviđenja, prijatno.